Fajl 104, 21. poglavlje, deo 2. Jasmina je pobolevala. Roza je došla da je obiđe upravo kad se očekivao dolazak lekara. Šta ti je, bako? Pitala je brižno Roza, pošto ju je poljubila u obraz i sela uz nju na postelju, držeći je za ruku. Ništa zbog čega bi trebalo da brineš, rekla je Jasmina umirujući je. Skrivala je i od unuke i svih ostalih, izuzev svoje kućne posluge, zaklete da čuva tajnu, da je već dva puta nakratko gubila svest, a to pritom nije bila tek obična nesvestica. Jasmina je verovala da je ono što joj se desilo posle Rozinog venčanja, krajnja iscrpljenost i poluoduzetost u udovima, bilo upozorenje na ovo što je imalo da dođe, ali nije nameravala nikome da govori o tome. Hoću da znam od čega si bolesna, ostala je uporna Roza. Stara vojvotkinja uzdahnu kao da to uopšte nije važno, pa joj izloži simptome. Imala sam dva mala grča, pa sam morala malo da prilegnem da se oporavim. Doktor kaže da mi srce pomalo preskače, što je sasvim uobičajeno kod ovako starih ljudi. Gospođa Arno zaista uopšte nije morala da šalje danas po njega. Dobro je uradila što ga je pozvala. Roza je bila zahvalna Dijaninoj majci što je toliko savesna i ne stara se samo o kući, nego i o dobrobiti svoje gospodarice. Poslaću Dijanu u Versaj da mi spakuje nešto stvari, pa ću ostati s tobom dok ne ozdraviš. Bože, sačuvaj! Jasmina je stalno izbegavala da ikakvom senkom pomrači prve blažene mesece unukinog braka i zbog toga nikome nije ni pominjala ono prvo pogoršanje. Bolje mi je da budem sama i da me Mišel obilazi, a da imam tvoje dolaske, da im se radujem, kad god budeš mogla da mi dođeš. Ostala je nepopustljiva i Roza se krajem dana vratila u Versaj, nimalo ubeđena da nije trebalo da ostane s bakom, iako je doktor rekao da Jasminu čeka možda još mnogo godina ako bude živela mirno. Roza je ponovo primetila, kao i uvek u poslednje vreme kad bi se vratila iz Satorija, koliko su opustili ogromni versajski saloni. Mnogi su još dvorani pošli u izbeglištvo, a nekima je usput rulja došla glave. Preostali su se trudili da utuku vreme što su bolje umeli, mada su sva društvena okupljanja postala nešto u čemu se učestvuje tek sa pola srca. Svi su bili bolno svesni kakvi krvavi grčevi potresaju zemlju. U ime revolucije posvuda su učinjena grozna zlodela. Svetina je jednog bivšeg ministra obesila o uličnu svetiljku, a potom mu je glava odsečena kasapskim nožem i u usta natrpana slama, uz objašnjenje da je nekada govorio kako gladni ne moraju da jedu hleb, mogu i slamu. Potom su mu u znak odmazde ubili i sina, a taj obrazac ponavljan je i u drugim delovima zemlje, gde više nije postojao nikakav ni red ni zakon. Raspoloženje se u Versaju malo razvedrilo kada je krajem septembra stigao flamanski puk, koji je kralj opozvao sa severa da bi štitio dvorac. Popodne 1. oktobra Roza je pratila kralja, kraljicu i dofena u dvorsku operu, gde je na pozornici priređena gozba za sve oficire, dok je za obične vojnike postavljeno u amfiteatru. Ceo događaj je bio veseo, uniforme su bile živopisne, svirale su fanfare i orkestar, klicalo se kraljevskoj porodici kao što već odavno nigde nije. Roza je prva skinula belu mašnu sa svog šešira i napravila od nje kokardu kuće Bourbona. Dobacila ju je jednom oficiru koji je pričvrsti na mundir, a ostali zavikaše tražeći i oni istu takvu.
Sve dvorske dame pođoše za Rozinim primjerom i bele kokarde zasnežiše po skupu, dok je klicanje zapljusnulo kralja i kraljicu kao bujica. Porumenela od uzbuđenja zbog uloge koju je odigrala, Roza zateče Richarda gde je čeka u njenim odajama. Trebalo je da čuješ kako su im vojnici klicali, uzviknu ona vrteći se po sobi i bacajući upropašten šešir u ugao. Richard je privuče sebi, smejući se njenoj vrcavoj razdraganosti, a onda je poljubi i sede, privukavši je sebi na kolena. Znam da se i ti i svi ostali osjećate sigurnije zato što je došao flamanski puk, počeo on ozbiljnim glasom, koji se nije slagao uz njeno raspoloženje, ali... A zašto i da se ne osjećamo, prekide ga ona, nastojeći da prstima izgladi mrštenje s njegovog čela. Želela je da vode ljubav uz smeh i sve one prisne male šale, kao što su ponekad umeli, mada se u poslednje vreme uopšte retko vodi ljubav, budući da je on živeo u ambasadi, a ona u Versaju. Nema to nikakve veze sa odanošću tih vojnika koja nije sporna, već s razvojem stanja u državi. Nova kriza se primiče. Podstrekači nameravaju da spreče isporuke hleba u Pariz, da bi ponovo rasplamsali duhove, posebno pošto se gradom bude pronela vest o ovoj današnjoj gozbi za puk, na kojoj se ni u čemu nije škrtarilo. Roza nije htjela da razgovara o politici. Za sve postoji vreme i mesto, a tu i tada nije bilo ni vreme ni mesto za te razgovore. Prinela je ruku ustima, praveći se da zeva, izazivajući ga pogledom, ali na njeno iznenađenje on je uhvati za ruku i sklonio je s lica, ozbiljan i uzrujan. Moraš da odeš iz Francuske, Rozo. Šta god ti mislila, opasno je da ostaneš u Versaju. Ne zna se šta bi sve moglo da se desi za 3 ili 4 nedelje od danas. Nju je već izdavalo strpljenje. Nemamo čega da se plašimo u Versaju, naročito ne sada. Grešiš. Kraljeva politika suviše je kolebljiva, a kraljica je omraženija nego ikad. Oboje su očekivane mete za svaku sledeću provalu nasilništva. Posle onoga što si prošla kod Bastilje, objasnio sam ti šta je moj posao, a sada kada je revolucija otvoreno izbila, od mene je zatraženo da preuzmem nove odgovornosti o kojima u ovom trenutku ne mogu da govorim. Ambasador je voljan da mi da nekoliko dana da bih odveo tebe i vojvotkinju u Englesku. Izvadio sam neophodne papire za vas dve i gospodina Balena, ako bih hteo da vas prati, i za tvoju služavku takođe. Odlučno je odmahnula glavom. Radosno raspoloženje potpuno ju je prošlo. Baka je previše slaba da bi podnela putovanje. Put bi je ubio. Mora da miruje, da se ne napreže više nego što je neizbežno. U tom slučaju bi svakako želela da pođeš bez nje. Rekla mi je to jednom. Podavno već želi da se skloniš od opasnosti. Roza ga je u neverici gledala. Sklonila je njegove ruke i uzmakla za korak od njega. Ti misliš da bih je ja posle svega što je učinila za mene ostavila bolesnu i gotovo bespomoćnu? A deda ne bi pošao u Englesku bez nje, da i ne pominjemo da ovde ima porodicu o kojoj mora da brine. Odjednom je pobesnela na njega što uopšte može da joj predlaže da beži u takvom trenutku, ostavljajući svoje najbliže i svoju zemlju u nevolji, a i kraljicu, što nikako nije bilo najmanje bitno. Ti idi, ti si Englez, tebe ovde ništa ne drži. Kakve god da su te tvoje nove dužnosti, zašto i ambasador ne ode,
Mi Francuzi ćemo se sami brinuti za svoja posla i mirno ćemo zbrinuti svoj narod, bez ikakvog stranog mešanja. Kako je izustila te reči, odmah se pokajala. Richard je pobledeo kao smrt i gledao je u nju kao da je pred njegovim očima postala neko njemu tuđ. Strašan jaz zinuo je među njima, otkrivajući razlike u jeziku, kulturi i nasleđu koje su ih delile. Što je bilo još gore, vekovno neprijateljstvo između njihovih dveju zemalja, prikrivano skramom povremenih perioda mira, nadošlo je u njoj i kao da je prošlost progovorila njenim ustima o svim neizmirenim računima i neosvećenim porazima. Nije imala snage da zaviče i zamoli ga da zaboravi sve što je rekla. Suviše je bilo gneva u njoj, a ponos ju je ščepao za grlo. Govoriš kao da meni nije stalo do Francuske, hladno reče Richard. Misliš šta god hoćeš. Idem da pitam tvoju baku, misli li kao i pre da bi trebalo da te povedem u Englesku. Hoćeš li se povinovati njenoj odluci? Na to se ponovo razbesnela. Znaš kakav će biti njen odgovor. Svejedno, koliko god da to bude krila od tebe, potrešće je rastanak od mene. Kad si prvi put razgovarao s njom o tome, bila je zdrava, a sad nije. I doktor mi je naglasio da ničim ne sme da se potresa. Kažeš li ti to meni da ne idem kod nje? Upita on opasno tihim glasom. Roza je međutim sad bila ne samo odlučna, nego i ratoborna. Kažem ti da ne dam da mi baka umre, jer je tebi došlo da me vodiš kad sam joj najpotrebnija. Glas joj se spustio i postao preteći. Budeš li je mučio ovim? Ne samo što ću ostati s njom šta god ona rekla, nego uopšte nikad neću poći u Englesku s tobom. Silovitim samosavlađivanjem uspeo je da obuzda ljutnju, ali je hitro ustao iz stolice i nadneo se nad Rozom onako visok. Danas je 1. oktobar. Doći ću ponovo za nedelju dana. Za to vreme možeš da pripremiš vojvotkinju za svoj odlazak i provedeš poslednjih nekoliko dana uz nju. Uz svu staračku slabost, njen je duh mnogo snažniji nego što joj ti priznaješ. Odgovorila mu je neumoljivo, usplamtela u licu. Već sam ti rekla da možeš da ideš u Englesku kad god to poželiš, ali bez mene. Ja ostajem ovde. Naglo se okrenuvši, Richard izađe i ne osvrnu se ni da je pogleda, ostavljajući je da stoji nesigurna nasred prostorije. Očekivala je još nešto od njega. Uprkos tome što je bila na ivici da se rasplače iz čistog besa, sad se ipak upita koliko je on njenu pretnju uzeo srcu. Bila je to bolna svađa, a pekla ju je utoliko gore što je bila prva, sve otkako su se venčali, ali Roza nikad ne bi popustila. Richard će morati da nađe način da joj ponovo priđe. I sutradan i preko sutra iščekivala je glasnika s pismom koji ne dođe, niti dan potom. Četvrte večeri ona postade ubeđena da neće ni doći. Počela je da se pribojava hoće li se Richard pojaviti onog zakazanog 7. dana. Ako ne pokušaju da priđu jedno drugom, zlo će biti s njihovim brakom. Ponos ju je sprečavao da mu piše, isto kao što joj nije dozvolio da izgovori pomirljive reči pre nego što se svađa sasvim rasplamsala. Dodatno ju je tištalo kada je u jednim besramnim novinama koje su štampali podstrekači pročitala kako se na gozbi za flamanski puk pljuvalo na revolucionarnu plavo, belu, crvenu kokardu, dok je kokarda Burbona istaknuta na kraljičin podsticaj. Laži,
Kiptela je roza pred Jasminom kada je otišla da provede dan u Satoriju. Nikakve revolucionarne kokarde tamo u ostalom nije ni bilo. U ovom trenutku ima mnogo onih koji ništa drugo i ne rade, sem što pretvaraju istinu u laži i stvaraju ružne glasine ni iz čega. Mudro joj odvrati Jasmina, koja je pomislila kako joj je unuka izuzetno razdražljiva i pitala se ne muči li je još šta, osim ovih svežih kleveta na kraljičin račun, ali pošto je Roza otišla, ne pomenuvši ništa drugo, zaključila je da je pogrešno pretpostavljala. Petog dana Roza je počela sa izmešanom strepnjom i nadom da iščekuje susret sa Richardom. Čak i ako bi bio uveren da se njena odluka neće izmeniti, on će svakako doći, pitala se ona. Da nekako odvrati misli, jutra je provodila s kraljevom i kraljičinom decom i sa gospođom de Tourzel u delu parka odvojenom za igru princu i princezi. Posle podneva bi odšetala do malog Trianona, hvatajući prečicu kroz šumu, istu kojom je ranije prošla i kraljica, da bi se potom zajedno vratile. Drveće zaodenuto jesenjim bojama izgledalo je veličanstveno, kroz lišće boje rđe i šafrana i grimiza provirivali su delići plavog neba, a pod nogama je šuštala prostirka istih takvih bogatih boja. Kraljica tih dana gotovo da uopšte nije ni provodila vreme u samom Versaju. Kao da ju je neka magnetska sila jače nego ikada vukla u mir i spokoj malog Trianona i njegove okoline. Kako joj je Axel von Fersen tamo stalno pravio društvo, to je za nju postalo mesto posvećeno ljubavi. Tog dana Roza se pitala hoće li i on biti s Marijom Antoanetom. Kada bi bili daleko od očiju dvora, negde gde ih samo Roza može videti, njih dvoje nisu skrivali poglede pune obožavanja i osmehe pune tajni. Gde je kraljica? Upita ona vratara u skerletno-srebrnoj livreji. Ima li koga s njom? Verujem da je njeno veličanstvo samo kod pećine, gospođo. Upravo sam tamo uputio glasnika iz dvorca. Roza prođe kroz zalučen prolaz u zidu oko dvorišta da bi izašla na vijugav puteljak kojim će stići do mesta gde Marija Antoaneta sedi na svojoj omiljenoj rustičnoj klupici. Na tom zelenom, mahovinastom mestu sunce je prosijavalo kroz lišće među kojim su visile bobice, boje rubina, a grozdovi poznog cveća otimali su se da pohvataju sunčeve odbleske za svetlucave vode. Na jednom Roza začu žurne korake gde joj dolaze u susret puteljkom, raspršujući šljunak, i pred nju izbi Marija Antoaneta, bleda od brige, u žaketiću od crvenog baršuna, odavenom preko paučinaste bele haljine, koji je izgledao kao nekakva jarka mrlja naspram tamno-zelenog špunja. Šešir je nosila u ruci, pokazujući time da je u žurbi pošla s klupice kraj vode. Ugledavši Rozu, ona mahnu pisamcetom koje joj je hitno doneo paž iz dvorca. Vraćam se u dvorac s kočijom koju su poslali po mene. Pođite sa mnom, madam Rozo, nije bezbedno ići peške. Stigla mi je vest da je svetina iz Pariza pošla na Versaj. Roza oseti nalet ledenog straha i potrča za kraljicom ka kočiji koja je čekala. Fajl 105. 21. poglavlje, deo 3. U dvorcu Marija Antoaneta odmah pođe svojoj deci. Kralj je bio u lovu, poruka je poslata i njemu. Švajcarska garda borila se da zatvori glavnu kapiju Cour Royala, koja je uvek stajala otvorena sve od vremena kralja sunca i šarke su joj zarđale.
Roza je s prozora gledala gardiste kako cimaju i tegle, guraju i vuku. Taman su uspeli da zatvore jedno krilo kada se kralj vrati u galopu i projaha kroz Cour Royal u pratnji ostalih lovaca na preznojenim i kaljavim konjima. Ispred dvorca je u bojnom poretku bio postrojen flamanski puk, ojačan domaćim gardistima i spreman da odbije svakoga ko dođe. Kralja dočekaše klicanjem. Uskoro potom Roza vide i Aksela von Fersena gde stiže iz Pariza u najvećoj mogućnoj hitnji i sjahuje sa zasoptanog konja da bi pojurio ka kraljičinom stepeništu i odajama Marije Antoanete. Jedina njegova misao bila je, pretpostavljala je Roza, da spase kraljicu od svakog zla koje bi joj zapretilo, žrtvujući i svoj život ako ustreba. I drugi bi prišli da izvire kroz prozor, pa bi se, ne videći ništa neobično, vraćali među onih nekoliko stotina ljudi što su se majali po svečanim kraljevskim odajama, okupljajući se da popričaju u grupicama, ispunjenim teskobom. Neki dvorani su bez prestanka trčkarali s jednog kraja dvorane ogledala na drugi, ne želeći da propuste vesti koje bi pristigle bilo u salon rata ili salon mira. Panika je vrebala iz poprilične blizine i svi su bili pometeni. Roza je osjećala mučninu od straha. Pad Bastilje bio joj je živ u sećanju. Malo joj je laknulo kada je konačno zatvoreno i drugo krilo kapije uz buntovnu škripu. Onda je počela kiša, najavljujući dobovanjem kapi po prozorima žagor mase koja je priticala Pariskom avenijom. Naprežući oči da bi videla kroz pljusak, Roza zapanjeno vide da gomilu čine žene, većinom naoružane vilama, metlama i kopljima domaće izrade. Kako su stigle na Place d'Armes, one se razmileše kao najezda mrava, pa potrčaše ka kapiji i palisadama, kričeći i vičući. Broj im je bio nemoguće proceniti, ali mora da ih je bilo 6 ili 7 hiljada. Neke su vikale da im se da hleba, preteći pesnicama i izvikujući prostote, dok su druge donele činije da u njih sakupe kraljičina creva kada ih budu prosule. Većinom su bile pijane, zašto su se postarali organizatori u Parizu, deleći im boce s pićem, a i usput su pljačkane prodavnice vina. Praznim bocama gađale su preko pozlaćenih zašiljenih vrhova palisada vojsku, ali boce su padale na kaldrmu, ne ozledivši nikoga, mada su se rasprskavale u svetlucave parčiće. Usred te rulje žena konji su vukli dva topa, koji su preteći upereni u istočno pročelje dvorca. Snažne žene raspregle su potom konje, koji su odvedeni. Topovske cevi i hitro nagomilana gvozdena đulad mračno su se presijavali na kiši. Roza se otrgla od tog zastrašujućeg prizora koji ju je ipak nekako čudno hipnotisao i pošla u kraljičin pozlaćeni kabinet. Marija Antoaneta je i dalje razgovarala sa Akselom u kabinetu Meridijana. Čim je otišao, kraljica pozva unutra Rozu i gospođu de Tourzel. Sedela je na sofi presvučenoj plavom svilom, postavljenom u alkovu i višestruko odraženoj ogledalima. Njoj je od svetine pretila veća opasnost nego ikome u dvorcu, no ona je bila potpuno pribrana i besprekorno doterana, kao da se spremila za neku dvorsku zabavu. "Imam jedan poseban nalog za vas dve," reče ona, "jer ste od dama koje su još ostale uz mene najbliskije s mojom decom. Ako bi dvorac bio napadnut, pobrinite se najpre za njih. Njih treba odvesti kralju i nikako ih ne dovoditi u moje odaje, jer bi za njih bilo previše opasno da budu sa mnom. Je li to jasno?" Obe potvrdiše uglas.
Gospođi de Turzel ote se jecaj i ona obrisa suze. Kraljica ustade, potapša je po ramenu i reče im da pričekaju u pozlaćenom kabinetu sa ostalim damama, dok ona pođe do kralja da vidi kako se događaji odvijaju. Čekanje se činilo beskrajno, mada je umeđu vremenu posluženo osveženje. Kad se kraljica vrati, sve dame poustajaše i sa strepnjom se zagledaše u nju. Postoji mogućnost da ćemo poći odavde u Rambuje, reče im ona. To nije daleko, ali ćemo tamo biti bezbedniji. Kralj, međutim, još nije ubeđen da je to neophodno, pa moramo biti strpljivi. U sebi je vrištala nemu molitvu da kralj bude ubeđen, jer mislila je na svoju decu, ali on je bio skloniji da posluša ministra koji mu je savjetovao da ostane, nego ostale koji su savjetovali bekstvo. U odlučivanju o tome da li će on održati veru svom narodu, ona nije imala prava glasa. Zašto vojska ne rastera rulju, izlete jednoj dami? Marija Antoaneta izgledala je malčice iznenađena takvim pitanjem. Kralj nikada ne bi naredio da se puca na žene. Jedan paž nas je izvestio da napolju ima i muškaraca preobučenih u žene, oglasi se na to druga. Oko topa barataju oni, a ima ih još takvih, naoružanih do zuba. To je tačno, kralj to zna, ali neće da se kocka mogućnošću da bude povređena neka žena. Plave oči Marije Antoanete pređoše postojano od jedne do druge njene dame, kao da bi htela da im svima ulije pomalo svoje hrabrosti i neranjivosti pred panikom. Ako biste želele da spakujete nešto neophodnih stvari koje biste ponele u slučaju da nas sklone na bezbednije u Rambuje, sad je pravi čas. Žureći ka svojim odajama, Roza se pitala gde je Richard u tim trenutnim previranjima, jer on je svakako čuo šta se dešava još pre nego što je Svetina nagrnula iz Pariza. Nekako će sigurno pokušati da dođe do nje, odlažući njihovu svađu, čak i ako ne bude zaboravljena, a činjenica da nije dojahao otvoreno kao Axel von Fersen, njoj je slutila na to da je on ponovo negde sa tom masom, mada joj je rekao kako misli da je vreme prerušavanja prošlo. Sve dok mu bude uspevalo da od tih gladnih opasnica napolju sakrije koje zaista, neće mu pretiti nikakva pogibelj, ali ako bi ga razotkrile i poverovale da je uhoda, rastrgle bi ga živog. On ne, od užasa joj je zastao dah i stala je na stepeništu pridržavajući se za ogradu, a onda je žurno nastavila, strahujući sad samo za njega, nimalo za sebe. Kad je spakovala jednu ručnu torbu, rekla je Dijani da i ona pokupi nešto svojih stvari, jer nije nameravala da iz Versaja pođe bez nje. Služavka je oklevala, a celo njeno sitno srcoliko lice odavalo je zabrinutost. Hoće li švajcarska garda jahati s nama? Roza ju je gledala sa saosećanjem, znajući da je njen Dragan među gardistima, jedan mladić svežeg pegavog lica, Dijanin vršnjak. Romansa se rascvetala do te tačke da je Roza sad svakog dana očekivala da je verna sobarica zamoli za dozvolu da se uda. Pratit će nas flamanski puk, u to sam sigurna, a švajcarska garda će ostati da štiti dvorac kao i obično, ali kad dvor bude otišao, oni će biti sasvim bezbedni. Dijana se osmehnu sa olakšanjem, pošto joj je laknulo od saznanja da joj dragi neće biti u opasnosti, pa pođe da spakuje svoje stvari, dok je Roza pošla da uz gospođu de Turzel bude s decom. Dofen je već spavao, ali je princezi Mariji Terezi, gotovo 7 godina starijoj od brata, bilo dozvoljeno da ostane budna malo duže. Roza i Markiza igrale su karte s njom kao da su sasvim bezbrižne,
mada im se pravo raspoloženje koje su skrivale od nje oštro razlikovalo od njenog čistog dečijeg veselja. Potom je Roza ostala uz devojčicu dok je večerala i smestila je u postelju umesto dadilje. Kad se potom pridružila gospođi Turzel u susednim odajama, čija su vrata ostala otvorena za slučaj ma kakve hitne potrebe, markiza je dočeka s ogromnom, mada potiskivanom strepnjom. Idite, molim vas, da doznate šta se dešava, preklinjala ju je. Sati su prošli otkako ništa nismo čule, a jedna od nas mora da ostane ovde s decom. Utvrdivši da se kraljica nije vraćala u svoje odaje, Roza pođe u salon bikovog oka, gde je mogla da vidi ko sve dolazi da izađe pred kralja u njegovim odajama. Šta ima novo? Upitala je gospođu de la Tour di Pen, takođe kraljičinu damu koja je iz istih razloga čekala tu u salonu. Kralj je primio izaslanstvo od 6 žena. Uvedene su s pompom kao da su kraljevskog roda i da vam kažem, svi su popadali od strahopoštovanja pred njima. Sa njima su bili i neki članovi Narodne skupštine koji su većali ceo dan u dvorani dole u gradu. Poznajete li te ljude? Prepoznala sam doktora Giljotena, profesora anatomije na Pariskom univerzitetu, ali ostali su mi nepoznati. Kako je prošao prijem kod kralja? Čula sam da se žena koja je govorila u ime svih njih onesvestila od prejakih osećanja. To svakako nije bilo od gladi, jer meni je izgledala kao da se bavi onim zanimanjem koje je uvek dobro plaćeno. Kako god bilo, doktor ju je povratio, a kralj je obećao da će učiniti sve što je moguće da bi se glad okončala. Poslanstvo je otišlo nasmešeno, ali sudeći po ružnim zvucima koji su potom dopirali od gomile, kraljeva obećanja nisu prihvaćena tamo gde su prenesena. Roza pođe da odnese vesti markizi Turzel. Usput je opet pogledala kroz prozor. Pod svetlošću fenjera oko dvorca videla je da kiša i dalje lije i da je Place d'Armes gotovo opusteo. Svetina se povukla u kakav god zaklon, samo je nekoliko promočenih prilika ostalo na dužnosti u stop. Unutar palisada i dalje je bilo živosti i bdenja. Vojska, promrzla, mokra i u bednom raspoloženju, držala je svoja mesta, a oficiri su budno koračali oko svojih jedinica. Dugi niz kočija čekao je spreman ako bi kralj rešio da pređe u Rambuje. Sudeći po tome kako su kočijaši i konjušari trčali okolo, izgledalo je da je neko otkrio da su konjima amovi rasečeni, a točkovi na kočijama razlabavljeni. Po takvoj su se noći i mogle očekivati svakojake sabotaže. Kada je kasnije markiza ponovo zamolila Rozu da se raspita o najnovijim događajima, ona prođe pored istog tog prozora i vide sasvim drugačiji prizor. Na Place d'Armes pristigla je Narodna garda iz Pariza i za sobom dovela novu gomilu sveta. Žene su istrčale iz zaklona i bratimili se s vojnicima, bacajući u vazduh blatom zamazane pocuknje i gromoglasno pozdravljajući ljude koji su došli da uvećaju njihovu brojnost. Da li je i Richard bio među njima? Roza se nadala da će možda videti kraj prozora i shvatiti da misli na njega, ali neko iz gomile je pomislio od nje da je kraljica. S mesta je nastalo jurišanje na ogradu i dovikivanje svih onih uvredljivih imena koja su izdevana Mariji Antoaneti, otkako je javno mnjenje zaključilo da je za državna dugovanja kriva lično ona. Kurvo! Rasipnice, siđi ovamo, madam deficit, da ti srce iščupamo. Džigerice ćemo ti skuvati, a glavu ćemo ti nabiti na kolac.
Roza se užasnuta povuče od prozora i još se nije bila oporavila kad stiže do salona Bikovog oka. Jedan dvoranin joj ustupi tabure pored gospođe de la Tour du Pin, koja je zabrinuto pogleda. Jeste li dobro? Roza klimnu glavom i ne ispriča joj kako se prestravila. Žene dole ponašale su se kao tigrice. Užasan prizor. Šta se ovde dešavalo? Došao je Lafayette, komandir Narodne garde. I sada je s kraljem. Kiša se cedila s njega svuda po podu. Gospođa de la Tour du Pin pokaza sklopljenom lepezom na mokar trag, svetlucav pod svetlošću lustera. I kraljica je tamo. Čekale su, a vreme se vuklo. Glasnici su dolazili i odlazili. Jedan oficir Narodne garde otkapljao je još kišnice po mokrom tragu. Ponoć je već prošla. Započinjao je 6. oktobar. Roza je mislila o tome kako je Richard nameravao da dođe upravo tog dana, ne sluteći da će surovi događaj koje je predviđao izbiti pre nego što je on očekivao. Posle jedan, kraljica, umorna i tužna, izađe iz kraljevih odaja. U salonu Bikovog oka svi joj se nakloniše dok je prolazila. Opazivši Rozu i gospođu de la Tour du Pin, kraljica im dade znak da joj priđu, pa sve tri zajedno pođoše do pozlaćenog kabineta, gde su i dalje čekale ostale dame. Ne idemo u Rambuje, reče im ona. Komandir Lafayette uverio nas je da nam ne preti neposredna opasnost. Svet na Place d'Armes složio se da noćas ne pravi više nevolja. Moramo se nadati da će Narodna skupština biti u stanju da sutra donese mirna rešenja, imajući na umu ono što je kralj obećao. Idite sada svi u postelju i dobro spavajte. Nju samu od umora je bolela svaka kost i bila je srećna što može da se povuče. Pratile su je Roza i još dve dvorske dame, gospođa Tibo i gospođa Ogije. U 2 sata u njenoj spavaćoj odaji pogašene su sveće, izuzev jedne koja je uvek ostavljena da gori, i kraljica zaspa još pre nego što su njene dame istigle da izađu. Roza pritvori vrata i istog časa se sve tri zagledaše, pomišljajući isto. Ja ne idem u postelju, izjavi gospođa Ogije. Čuvaću stražu s vama, reče Roza, nimalo ubeđena da je rulja nagovorena da se smiri. I ja ću, pridruži se i gospođa Tibo. Roza je otišla samo da izvesti markizu de Tourzel kako im je rečeno da je za sad sve dobro, na šta gospa s olakšanjem ode u postelju i zaspa za nekoliko minuta. Roza se vrlo oprezno ponovo približila prozoru. Place d'Armes opet je bio čist, izuzev onih kraj topa. U Cour Royale vojsku je smenila uobičajena simbolična straža. Sve je bilo mirno, niko se živ nije micao pod nemirnom svetlošću fenjera. Čak je i kiša stala. Kroz pocepane oblake videla se ovde onde poneka zvezda. Ipak je Roza bila samo upola umirena i vratila se da bdi uz druge dve dvorske dame. Do dece je mogla brzo da stigne kraljičinim privatnim stepeništem, ako bi se ukazala potreba. Fajl 106. 21. poglavlje, deo 4. Dijana je spavala u sobičku uz odaje svoje gospodarice i izjutra uvek ustajala rano. Budući da joj nije bilo lako da nađe vreme za sastanak sa svojim dragim Jean-Paulom, jer im se vreme kada su na dužnosti nije poklapalo, Rozina služavka ugrabila bi svaku šansu da se iskrade do njega kad je na noćnoj straži dole u dvorištu, što je značilo da pred smenu straže u zoru mogu malo da popričaju, a da nikog drugog nema u blizini,
i da razmene koji poljubac i malo milovanja. Usput bi mu ona ponekad ponela iz kuhinje vruću, tek pečenu kiflu, a on bi je zavukao u mundir da je pojede pošto mu Dragana ode. Među sobom su se šalili, podsjećajući se da ne bi smeo posle da zaboravi da obriše mrvice. Tog jutra Dijana nije navraćala po kiflu jer nije znala koliko će dodatnih stražara biti oko kuhinje i hoće li je neko zaustaviti. Zaugrnuvši crnu pelerinu preko plave vunene haljine, sišla je niz stepenište u sveže prvo svitanje. Tačno je znala gde će Jean-Paul biti. Njegovo stražarsko mesto bilo je nedaleko od oranžerije, kod zaključane kapije jednog uzanog dvorišta. Smeškajući se od iščekivanja, devojka trkom prođe kroz jedan prolaz s kraja kog je znala da će ga ugledati, a onda stade sa krikom koji niko nije čuo, jer je silna gomila sveta predvođena ljudinom sa ogromnom sekirom nailazila kao plima od oranžerije, gde je, mora biti neki izdajnik, otključao kapiju. Istog trena ona vide kako su Jean-Paula zgrabili, pre nego što je uspeo da i jednom opali iz muskete i dovukli pred sekiraša koji izmahnu i odseče mu glavu sa ramena. Dijana pade u nesvest. Da se nije srušila uza zid, poginula bi pod nogama svetine koja je urlala, tražeći krv u svom jurišu, kakur royalu i kraljičinom stepeništu. U odaji gde su tri dvorske dame bdele, pozlaćeni časovnik sa licem od porcelana i sevra izbijao je 6 sati, kad zlokobna tutnjava odjeknu sa stepeništa svega 2 odaje od one u kojoj je spavala kraljica. Roza skoči i otvori vrata, kroz koja gospođa Tibo s mesta pojuri, a Roza za njom kroz salon straže, pa u predsoblje. Tamo se stražar smrskanog lica borio sa svojom musketom da zapreči put predvodnicima svetine koja je nadirala. Spasavajte kraljicu, zavika on u posljednji čas pre nego što su mu zarili koplje u stomak i on pokleknuo. Gospođa Tibo i Roza već su jurile nazad u salon straže, čija vrata zalupiše i zaključaše. Potom i vrata kraljičine odaje, gde je gospođa Ogije već budila kraljicu, zbacujući pokrivače s nje. Brzo, gospođo, život vam je u opasnosti, vrisnula je dvorska dama. Ubice su došle, bežite kralju. Marija Antoaneta više ispade nego što ustade iz postelje. Tanka svilena spavačica pripijala joj se uz telo. Spasite mi, decu, zagrcnuto zavapi ona, obraćajući se Rozi, koja je uvijala pocuknju oko nje čednosti radi. Idem kod njih. Roza sunu ka stepeništu, a kraljica potrča ka tajnim vratima koja su vodila u njene male kabinete, odakle je mogla da stigne u salon bikovog oka, a iz njega u kraljeve odaje. Ali vrata salona bikovog oka nisu htela da se otvore. Bože milostivi, zaključana su, kriknu ona. Ona se nikad ne zaključavaju, jauknu gospođa Tibo. Pustite me da pokušam. Ključ u vratima jeste bio okrenut. Neki previše revnostan stražar ili sluga zaključao ih je usled sinoćnjih burnih događaja i vrata nisu htela da se otvore. Marija Antoaneta zalupa u njih pesnicama, a njene 2 od straha izbezumljene dame joj se pridružiše. Lomljava i udarci iz pravca kraljičine spavaće odaje govorili su im da je unutra provaljeno. 3 žene udvostručiše lupanje u vrata obuzete najčistijom panikom, znajući da će tajna vrata svakog časa biti otkrivena i da će to biti njihova propast. Marija Antoaneta bila je van sebe od straha pred opscenostima kojima će biti unižena i njeno dostojanstvo skršeno,
a koje se dočepaju ti pomahnitali i surovi grubijani. U poređenju s tim, sama smrt nije bila strašna. U salonu Bikovog oka, jedan paž koji je ušao uznemiren bukom, čuo je dobovanje pesnica po vratima iz malih kabineta i njen glas kako doziva da joj otvore. Okrenuo je ključ i odstupio, zapanjen kada je kraljica, razodevena, projurila pored njega ka kraljevim odajama, a za njom dve njene dame, raščupane i poludele od straha. Momčiću je doteklo dovoljno pameti da ponovo zaključa vrata, ali čuo je kraljicu kada je kriknula, ne zatekavši kralja u njegovim odajama. Luja je bila probudila buka i on je upravo dotrčavao nazad tajnim prolazom ispod salona Bikovog oka iza ženine spavaće odaje, u kojoj je otkrio da je ona već umakla. Nije tim putem prolazio još otkako su prestali da dele postelju, i skuti njegove brokatne halje nakupili su se prašine. Kad je odgurnuo tajna vrata da bi ušao u svoje zvanične odaje, Marija Antoaneta mu pojuri u naručje, uzviknuši od radosti. Mila moja, viknu kralj, Bogu hvala, dobro si. Upali su u tvoju spavaću odaju samo što sam izašao iz nje. Bojim se da prave tamo silnu štetu. Klimnula je glavom, nemogući da progovori od prekipelih osjećanja, i oni se poljubiše. Tog trena stiže Roza koja je vodila princezu Mariju Terezu, dok je penjuarom ogrnuta gospođa de Turzel nosila do fena. Čim ga je spustila, mali potrča sa sestrom majci, koja čučnu da ih zagrli i čvrsto privije. Tog časa dopreše do njih užasni zvuci nasrtanja na vrata salona Bikovog oka, koja su se cepala i raspadala. Provalnici su otkrili kuda je kraljica umakla. Luj zaštitnički priđe Mariji Antoaneti, koja se uspravi i htede da gurne decu ka njemu, znajući da je rulja žedna njene krvi, ali on joj dade znak da ih uzme za ruke. Stajali su tako zajedno, hrabra porodica. Roze i tri ostale dame stadoše im sa obe strane, pravih leđa, nauko smirene kao i njihova kraljica. Svi su gledali u vrata kroz koja će rulja nagrnuti, odmah pošto prodre u susedni salon. Tada, nekim čudom, napad na vrata prestade. Isti onaj paž koji je otključao vrata kraljici, utrča u kraljevu spavaću odaju, ne zaboravivši, uprkos silnom uzbuđenju, da se pokloni kralju. Straža potiskuje svetinu veličanstvo. Dvorac je spasen. Nekoliko trenutaka niko se nije micao. Onda ih obuze olakšanje i oni se okrenuše jedni drugima, zahvalni Bogu, mada su znali da je sve još uvek na oštrici noža i da opasnost nije minula. Napolju, ispod prozora kraljevih odaja i po celom Cour Royalu, rulja je hučala kao more u nadiranju i kričala od osujećenosti. Tu i tamo začuo bi se poneki povik "Živeo Orlean!" Bio je to plemić otpadnik, davnašnji kraljev neprijatelj, za koga se znalo da stoji iza revolucije. Roza nije sumnjala da je on bio glavni organizator ovih užasnih događaja. Na kraju krajeva, neko ko je dobro poznavao dvorac, morao je reći svetini kuda tačno da pođe da bi našla kraljičinu spavaću odaju, koja nikad nije bila otvorena očima javnosti, budući da se samo od kralja očekivalo da ceo svoj život vodi pred svojim narodom. Dvorani i dvorske dame hitali su odasvuda iz dvorca ka kraljevim odajama, neki u kućnim ogrtačima, većina dama sa kosom rasutom niz leđa, isto kao što je bila i kraljičina i kosa gospođe de Turzel. Gospođa Ogije donela je Mariji Antoaneti kućnu haljinu od zagasito belog baršuna da se ogrne,
ne pomenuvši da je njenu spavaću odaju zatekla ispoganjenu i u njoj tela dvojice obezglavljenih stražara. Aksel je bio među prvima koji su dotrčali. Prišao je kraljici i poljubio joj ruku, kazujući joj očima da pred drugima ne može ništa više da pokaže. Za njim je u trku pristigla i princeza Elizabeta, kraljeva sestra. Zagrlila je snahu s olakšanjem, jer njih su dve uvek bile dobre prijateljice. Svi prisutni se uskomešaše kada je stigao Lafayette, mada mora biti da se postideo zbog toga što ga je svetina tako obmanula, pokrivao je to svojom uobičajenom nadmenošću. Pokažite se narodu gospodaru, nagovarao je on kralja. Zahtevaju da vas vide, tako će se lakše umiriti. Otvorili su balkonska vrata. Rano jutarnje sunce obasjalo je dva L okrenuta jedno drugom, monogram Luja 14. izgrađen od kovanog gvožđa još u doba prvobitnog ugrašavanja dvorca i njegov ocijaj pade preko onih unutra u odaji. Luj izađe na isti balkon na kome je nekada kralj sunce, veličanstven i blistav, ponosno stajao s dečakom koji će docnije postati Luj 15. Njihov naslednik, koji nije imao njihovog šarma, koji je duboko u srcu uvek bio povučen čovek, skloniji knjigama nego ljudima, suočio se s gomilom što je urlala, hrabro, mada izmiren sa sudbinom. Dočekaše ga podrugljivi i izazovni povici. Živela revolucija, živeo narod, živeo Orlean! Potom, pošto ih je on i dalje gledao sasvim mirno, ljudi se dole prisetiše da ga imaju u šaci, pa postadoše popustljivi. Živeo kralj! Na to on otpozdravi, pa uđe s balkona u odaju, ali odozdo dođe novi zahtev s divljačnim zverskim prizvukom. Kraljicu! Da vidimo kraljicu! Roza se usplahiri i stade joj dah. Mnogi su tamo u gomili imali muskete, za koje će kraljica biti laka meta. Marija Antoaneta pak i netrepnuvši pođe ka otvorenim balkonskim vratima. Deca nisu htela da se odvoje od nje i držala su je za ruke, ali oboje briznuše u plač kada je zlokobni urlik izbio iz hiljada grla. Vraćaj decu unutra! Izdiže se zahtev iznad svih ostalih. Kraljica povi glavu da progovori nešto deci i ona otrčaše unutra ocu. Tada je ostala sama, plemenitija i veličanstvenija nego ikad, uprkos neočešljanoj kosi koja je lepršala na povetarcu i krajnje jednostavnoj odeći. Čula je kako naoružanima ostali dovikuju da pucaju u nju i mestimično nastade gušanje, dok su krvožedniji nastojali da otmu muskete i ispune taj cilj. Znala je da stoji licem u lice sa smrću, ali potpuno je prestala da se boji za svoj život. Shvatila je da se, čak i ako bi nekim čudom sad bila spasena, taj strah više neće vratiti. I sad i uvek važna su je bila samo njena deca i ostali njeni najdraži. Kao u oproštaj, ona napravi najljupkiji naklon, kakvom ravan nikad niko drugi neće umeti da napravi. Takva dostojanstvena hrabrost dotače nešto dole u ljudima, te čak i oni koji su se rvali da se domognu musketa, odustadoše i pustiše da oružje bude spušteno. Raspoloženje se promeni. Neko zavika živela kraljica, što prihvatiše i drugi. I mada poklič nije bio jednodušan, spasao joj je život i ulio joj malo nade u budućnost. Kraljica se vrati u odaju, a svi unutra joj se nakloniše, duboko zadivljeni njenim hladnim spokojem. Dok je ona tešila decu i brisala im suze, jer plakala su sve vreme dok je bila na balkonu,
I dalje nezadovoljna gomila dade sad glasa zahtevu koji je bio prvobitni podstrek za polazak iz Pariza. U Pariz s kraljem. Mučenjima, dakle, nije bio kraj. Lafayette je s balkona održao svetini govor i ponovo je izveo kralja. Znajući da nema nikakvog izbora, Louis je pristao da pređe u Pariz, a potom je pobednički raspoloženoj gomili rekao da im poverava da paze na njegovu porodicu. Tela ubijenih stražara iznesena su iz kraljičine spavaće odaje, ali Marija Antoaneta poblede, videvši krvave mrlje kad se vratila da se okupa, obuče i odluči koje njene stvari da se spakuju. Posluga je bila hitro dovela u red ispreturani nameštaj i prekrila krevet, no ostali su i sečeni zastori da svedoče o iskaljenom gnevu. Uvek misleći na svoje dame, kraljica reče Rozi i ostalim dvema koje su bdele da pođu i malo se odmore, dok će druge ostati uz nju. Verujem da ćemo u jedan poći s dvorom u Pariz, reče ona pa se okrenu Rozi. Dođite k meni u podne u kabinet Meridijana. Ima nešto što bih htela da vam kažem pre polaska, madam Rozo. Rozi je bila potpuna zagonetka šta bi to moglo biti, a kad ode u svoje odaje, zaprepasti se zatekavši nenameštenu postelju i utvrdivši da od Dijane nigde nema ni traga. Pozvonila je, ali ništa se nije desilo, a kad je pošla u služavkinu sobu pitajući se da devojka nije ranjena ili se možda uplašila kao onda kada je pobegla što dalje od Bastilje pa se sakrila, i ne sme ni da se pomoli, zateče sobičak prazan. Roza odustade od svake pomisli da prilegne da odspava i poče sama da se pakuje, pošto je poslala da joj iz ostava donesu kovčege u kojima je donela svoje stvari u Versaj. Morala je da sačeka jer su iz celog dvorca stizali slični zahtevi i sluge su se međusobno sudarale, nastojeći da izvuku tačno one kovčege koji su im zatraženi, te su tako kad su njeni kovčezi konačno stigli, Rozine stvari već bile poslagane na njenoj postelji i podukraj postelje i u budoaru. Kad je upitala sluge koje su donele kovčege, jesu li videli Dijanu, rekoše joj da nisu. U podne odevena za put, Roza pođe u kabinet Meridijana. I sama u putnoj odeći kraljica uđe odmah potom i povuče da sedne na sofu kraj nje. Rastajemo se, madam Rozo, blago reče kraljica. Šta god vi rekli, ja vas sad razrešavam službe meni u kojoj ste bili i odani i posvećeni. Gospodarice, pobuni se Roza odmahujući glavom. Ne šaljite me od sebe u ovakvom času. Kasnije, možda, kada se stanje popravi. Ne želim da mi odete, ali za razliku od ostalih mojih dama, čiji su muževi takođe pri dvoru ili nemaju obaveza van dvora, s vama je drugačije. Ne samo da ste udati za jednog Engleza, nego je tu i vojvotkinja de Valverde, kojoj ste, znam, odani. Da li je Lord Easterton s njom u dvorcu Satori? Ne znam gde je on. Ili je u Parizu, ili negde među tom svetinom od koje vrvi Kur Royal. Ukratko je objasnila zbog čega bi on mogao biti tu, ne govoreći o tome koliko sve vreme strahuje za njega. Kraljici je bilo dosta i sobstvenih muka. Utoliko pre treba da odete kući u Satori, naglasi Marija Antoaneta. Tamo ne samo što će on moći da dođe do vas, nego vam ni baka neće biti sama. Nadam se i molim da ćemo odlaskom u Pariz okončati ovu groznu situaciju. Kralj pre svega želi da izbegne građanski rat i uopšte bilo kakvo dalje prolivanje krvi. Zastala je. Ne bih da vas bezrazložno zabrinem,
Ali ako se stanje ne popravi, ne može se tvrditi da i domovi plemića neće biti napadnuti, isto kao dvorci u unutrašnjosti i kao što je jutros napadnuti Versaj. Lord Easterton moći će da pruži vama i vojvotkinji de Valverde zaštitu svoje zemlje. Uhvatila je Rozu za ruku, pa obe ustadoše zajedno. Ne otežavajte ovaj trenutak ni sebi ni meni. Vaše mi je prijateljstvo mnogo puta bilo neiskazivo vredno. Roza nije mogla da savlada suze. Moje molitve pratit će vas, kralja i decu. Biće nam potrebne. Hvala vam, mila moja madam Rozo. Kraljica je poljubi u jedan, pa u drugi obraz. Roza joj se pokloni posljednji put. Taj trenutak bio je bremenit osjećanjima i ona ga nikada neće zaboraviti. Suze su je kapale na suknju. Čim ona ode, Mariju Antoonetu shrvaše svi doživljaji od toga dana, među kojima je ovaj rastanak sa njenom dugogodišnjom poverenicom bio kap koja je prelila čašu. Klonuvši na sofu, ona pokri lice rukama i zajeca iz dubine srca, sasvim uverena da nikada više neće videti mali Trianon koji je toliko volela, niti će se ikad više igrati sa svojom decom na livadama oko Amoa, među kravama i pilićima, te tako slatke igre pretvaranja da je samo obična žena koju nikakve kraljevske dužnosti ne prate u stopu izopačavajući joj život. Što se tiče Versaja u koji je došla kao 14-godišnja nevesta pre gotovo 20 godina, tu će zavladati tišina u kojoj neće ostati sačuvan nikakav odjek njenog smeha, niti lupkanja njenih potpetica koji bi svedočio da je ona ikad bila tu. Puder i šminka nisu uspeli da prikriju njene natečene kapke ni usne koje su još drhtale kada je kucnuo čas za polazak. Obučena je bila u baršun boje rubina, a na glavi je imala jedan od svojih najelegantnijih šešira s belim perjem na njemu, pa ipak je izgledala kao tragični lik kada je izašla iz svojih odaja i pridružila se kralju, čije je lice bilo tužno. Otmenim dvorskim gestom ona položi dlan na njegovu ponuđenu ruku i njih dvoje dostojanstveno pođoše, a njihova deca za njima, niz mermerno stepenište do kočije koja ih je čekala. Fajl 107, 21. poglavlje, deo 5. Bilo je gotovo pola dva kad bi izdato naređenje da povorka krene. Gotovo 300 kočija ponesoše kraljevsku porodicu i francuski dvor iz Versaja. Za njima su konji vukli dva topa, a 100 kola nosile prtljag i nameštaj. Unezverena posluga u plavo-srebrnim livrejama, koja nije htela da se pridruži revolucionarima, niti da bude ostavljena sama u dvoru, potrpala se obasipana porugama svetine u svako preostalo raspoloživo prevozno sredstvo, a kad više nije bilo mesta unutra, onda i na krovove kočija ili među prtljag, ako je samo bilo malčice prostora. Masa je pratila povorku sa obe strane i išla i pred njom i za njom, okruživši je sa svih strana. Revolucionari su sad u odlasku bili naoružani bolje nego kada su došli, jer su oduzeli oružje i flamanskom puku i gardi dvorca, kojima ni u jednom trenutku nije bilo izdato naređenje za paljbu, i sada su njihovi pripadnici, mrki i potišteni, također stupali praćeni masom. Svima su im date trobojne kokarde koje je stavilo i nekoliko preplašenijih plemića, dok su ih ostali odbacili na pod kočija. Graja je bila strahovita, lupalo se u otete pukovske bubnjeve,
Mnogi su u pobunjenoj gomili pevali ili skandirali, svako za svoj račun. Uzbuđenje i nekakvo pobedničko osećanje dostizali su među njima grozničav zamah. Glave pobijenih stražara nošene su nabijene na kočeve, nekoliko njih smišljeno blizu kraljevskoj kočiji, iako su unutra sa svojim roditeljima bili mali Dofen i njegova sestra. Roza je tu groznu i žaljenja dostojnu procesiju gledala s prozora iznad kraljeve napuštene spavaće odaje. Videla je kako da beskrajna reka ljudi, konja i kola odlazi Pariskom avenijom i pratila ju je pogledom neprekidajući nemi rastanak, sve dok joj se nije izgubila s vidika. Nije znala da je Richard traži tamo u tim kočijama, jašući na konju otetom iz kraljevskih štala, izgledajući odrpano i odmetnički, kao i najgori u rulji. Nije video mnogo mogućnosti da je izbavi ulazeći u dvor, jer uviđao je da bi se, ako bi stvari zaista pošle po zlu, tako i on našao zarobljen i bio zatočenik kao i ostatak dvora. Iz tog razloga je ostao u stop prebacivši ženski ogrtač preko proste odeće u kojoj se izmešao s gomilom. Šćućuren u stop na kiši video je Rozu kad je prišla prozoru i mrzeo je neznanje onih koji su od nje pomislili da je kraljica. Ipak je uspela da mu makar prenese poruku da veruje kako je ona negde u blizini, samo je žalio što nema načina da joj pošalje nekakav znak za uzvrat. Svoju dužnost u stop nije prepuštao, nameravajući da se po svaku cenu postara da iz njega ne bude pucano, sve dok mu gromoglasna vika nije stavila do znanja da je u dvorac provaljeno, što je te noći smišljeno negde bez njegovog znanja. Pojurio je da i on bude sa onima koji su prodirali u dvorac, ali stigao je samo do vestibula kod kraljičinog stepeništa, pre nego što je straža odbila rulju. Sada je zavirujući s konja kroz prozore kočija uzbunio mnoge plemiće svojim opakim likom pod oružjem, mada je sam prepoznao mnoga lica. Axel von Fersen okrznuo ga je prezrivim pogledom bez ikakvog znaka prepoznavanja, potvrđujući da se izvanredno prerušio, a isto tako i jedna lepa plemkinja koja je toliko uživala u njemu jednom zgodom po njegovom povratku u Versaj, a pre nego što je uspeo da osvoji Rozu. Kao i ostale žene, i ona je nosila moderni šešir sa velikim obodom zbog koga nije mogao da im vidi lice, pa je morao da projaše po nekoliko puta sa obe strane kočije pre nego što bi se uverio da njegova žena nije unutra. Povorci je trebalo 6,5 sati da stigne do Pariza. Dosadnu gradonačelnikovu dobrodošlicu Dofen je prespavao sa prstićem u ustima. Posle toga je svima dopušteno da odu u Tiljerije, stari dvorac u kome je kralj Sunce proveo detinjstvo. Richard je posmatrao dvorane kako umorno izlaze iz kočija, proveravajući još jednom da mu Roza nekako nije promakla i sažaljevajući ih dok su ulazili u polunameštene Tiljerije, koje duže od 130 godina nisu bile kraljevsko sedište. Pretrpeće mnoge neudobnosti pre nego što se tamo uredi smeštaj za njih. Konačno ubeđen da Roza nije tu, Richard promeni konja i ponovo pođe da je traži. Roza nikad pre nije bila uznemirena u Versaju, ali sada je bila. Sluge koje nisu otišle s dvorom svrstale su se uz narod i nisu više služile plemstvo. Kada je izašla iz prostorije na gornjem spratu, iz koje je gledala odlazak kraljevske porodice, Roza zamoli svog paža da joj pripremi kočiju i kola za njen prtljag, ali on ju je gledao podrugljivo. "Mogli biste da prošetate i sami odnesete svoje stvari. Niko vam ovde neće više skakati čim vi mrdnete malim prstom." I na to se razmetljivo očeta.
I još dvojice slugu prezrivo prođuše kraj nje kao da im se nije ni obratila, a kad joj se četvrti pohotljivo osmehnu, ona otrča u svoje odaje rešena da uzme samo nakit i dedinu sliku i da odmah ode. Na svoje ogromno olakšanje tamo nađe da se Dijana vratila, ali kad mlada žena okrenu ka njoj pobledelo i obamrlo lice, Roza vide da je ona ne samo prljava i blatnjava, nego i da joj je kecelja krvava. Dijana, šta ti se dogodilo? Viknu ona uplašena da su devojku silovali. Ubili su mog Žan-Pola. Služavka kao da nije mogla da vlada ni sobstvenim licem, usne i brada su je strašno drhtali i trzali se. Izašla sam pred zoru da se nađem s njim i videla sam kada su mu ocekli glavu. O ne, Rozi se zamrači od same pomisli na ono što je devojka videla i ona je povede do stolice. Sedi, doneću ti konjak. Taj je konjak Richard posebno voleo i njoj zadrhta ruka kada je pomislila na njega, te se kristalna čašica sudari s grlićem boce i zazveča. Dijana ispi mehanički kao da nema nimalo volje da samo odlučuje ni o čemu. Sigurno sam se onesvestila, a kad sam došla sebi nisam odmah mogla da ga nađem. Stotine ljudi prešlo je preko njega i na kraju sam ga našla izgaženog pored stepenica. Podigla je ojađeno lice i pogledala Rozu. Bez glave. Svuda sam je tražila. Valjda sam pomalo sišla s uma i stalno sam plakala, dok jedan iz Narodne garde nije došao i rekao mi da zaćutim. Molila sam ga da mi pomogne da nađem Žan-Polovu glavu, a on mi je kazao da su je revolucionari natakli na kolac. Roza je zadrhtala misleći na glave koje je videla kako odnose uz povorku, pa se sagnu da zagrli devojku, ne bi li je malo utešila. To je užasno. Da sam samo znala kroz šta prolaziš, pokušala bih nekako da pomognem. Zašto nisi došla kod mene? Nisam mogla da se vratim u dvorac jer je Narodna garda branila ulazak onim ljudima. Baštovan mi je pomogao, umotao je Žan-Polov leš u platno, pa su ga odneli u staru žandarmeriju. Tamo su sva tela. Ostala sam sa Žan-Polom dok nisam čula da svi odlaze. Znajući šta će uslediti, Roza čvršće zagrli devojku. Pst, probaj to da zaboraviš. Videla sam njegovu glavu. Znate li šta su uradili ti stravični ljudi? Berberin je sve glave oprao od krvi i očešljao. Žan-Polova čista kosa lepršala i zlatila se na suncu, ali na licu mu je bio užas. Glas joj se podiže do slabašnog vriska i ona bi skočila sa stolice, ali Roza je silom zadrža, grleći je jako. Iz Dijaninog grla naviralo je ridanje, kakvo Roza nikad dotad nije čula. Po mraku su se iskrale iz dvorca. Roza se sve više plašila neprijateljstva slugu i smatrala je da je najbolje da tiho ostanu u njenim odajama, dok ne bude mogla da izvede Dijanu kroz lavirint hodnika, koje su obe upoznale jako dobro. Glasno zatvoranje vrata i kapaka kazalo joj je da Narodna garda zatvara Versaj, štiteći ga od upada s polja, i ona se upita kakva će biti sudbina dvorca, ako kralj, kraljica i dvor budu trajno ostali u Parizu. I Roza i Dijana bile su tamno odevene, ne bili ostale neupadljive, koliko je to moguće. Roza je pozajmila od svoje služavke jednu haljinu i ogrtač, a malu sliku koja joj je bila toliko dragocena, uvila je u Dijaninu odeću, ponevši od svojih stvari jedino nakit, sakriven pod odelom na sebi. Mislila je da će najbolje biti da izađu na sporednu kapiju.
Kao što se i nadala, gardisti na straži poverovali su da su njih dve obe služavke s dvora i dobacili su im u prolazu dobroćudnu pošalicu. Išle su peške sve do Satorija. Po prirodi snažna i živahna, Dijana teturala se sada kao u polusvesti. Kako su se približile i skrenule na prilazni put, Rozu preplavi takva zahvalnost sudbini što je stigla kući, da se dala u trk dok je Dijana potrčkivala za njom. Poletevši uz stepenice, Roza stade istovremeno da lupa u vrata i povlači zvono. "Ovde sam, bako," vikala je radosno kao da je starica unutra može čuti. Vrata se otvoriše i Roza se ukipi. Jedan mrski revolucionar zastrašujuće se nadvi nad njom naspram svetlosti sveća iznutra. Tada taj čovek progovori Richardovim glasom. "Rozo, nebu hvala, došla si. Upravo sam pošao u Versaj da te tražim. Baka ti je imala napad i bojim se da je vrlo bolesna." Bacivši mu se u naručje da se brzo poljube u znak izmirenja, Roza odmah potom projuri pored njega uz stepenice, moleći se u srcu da Jasmina ne umre. Takav gubitak, posle svega već preživljenog, bio bi nepodnošljiv. Fajl 108, strana 708, 22. poglavlje. Versaj je stajao prazan već duže od 2,5 godine kada je u avgustu 1792. godine Roza otišla da uzme otuda svoje stvari. Negujući mesecima Jasminu dok je bolovala i potom se oporavljala, Roza niti je imala vremena da misli i ni na šta drugo, niti želje da prođe kroz kapije dvorca, dok joj užas i tuga, preživljeni onog 6. oktobra, ne izblede u mislima, iako ih nikada neće zaboraviti, a Dijana je posle onoga što je tada pretrpela, ostala sasvim izmenjena ličnost i njena gospodarica je opažala kako uvek odvraća pogled od dvorca kada bi prošle kočijom preko Place d'Arma ili naišla da kupe nešto u blizini, kao što ga je uostalom odvraćala i sama. Bilo je to strašno vreme za Francusku. Nosioci suprotnih političkih stremljenja pleli su zavere i kontrazavere, umerenjaci i ekstremisti borili su se za prevlast. Ugledni ljudi padali su s položaja moći, dok su njihova mesta zauzimali tek pridošli, kao što su bili Robespierre i Danton. Izbijale su pobune i pokolji, bilo je pljačke i razbojništva, a sirotinja je i dalje jednako gladovala. Nekoliko meseci ranije kralju su u Tiljerijama vraćeni njegovi prerogativi, izuzev pravosudne vlasti. Kad se tog dana Roza kočijama dovezla u Cour Royal, nedostajalo joj je švajcarska garda u uniformi jarkih boja. Kraj kapije stajala Narodna garda sa trobojnim lentama i revolucionarnom kokardom na crnim dvorogim šeširima. Pa ipak kada je pogledala ka pozlaćenom istočnom pročelju, gde su kralj i kraljica izašli na balkon pred oči razgalamljene svetine, Roza shvati da joj nadolaze i uspomene na srećnije dane tu provedene, kao da je Versaj privlači svojom starom čarolijom, kojom ju je osvojio i kad je prvi put došla, puna podozrenja i neprijateljski raspoložena, jer joj je život silom izmenjen. Richard joj je ponudio da pođe s njom, ali ona je osjećala potrebu da se sama suoči sa prošlošću. "Ako si sasvim sigurna," kazao je on s oklevanjem. "Sigurna sam," odgovorila je, "idi u ambasadu kao što si i nameravao." "Dobro onda, mogu da navratim u Tiljerije ako si dovršila pismo kraljici."
Roza mu predade pismo, znajući da će Mariji Antoaneti biti drago da joj se javi, jer kraljevskoj porodici sad su praktično bile zabranjene posete, mada je tamo bilo i srećnih događaja, kada su kralj i kraljica mogli da potkrepe nadu da će na kraju sve proći dobro. Stari dvorac ponovo je namešten i ukrašen da bi bio prikladno sedište dvora, mada se s Versajem nije mogao porediti. U međuvremenu se princeza de Lamballe, koja je posle pada Bastilje bila pobegla u Englesku, vratila da ponovo bude dvorska dama kraljici, zahvalnoj na njenom odanom prijateljstvu, isto onoliko koliko je bila zahvalna i Rozi na njenom. Roza i Richard dva put su obišli kralja i kraljicu sa decom u Saint-Cloud, gde im je bilo dozvoljeno da odu na kratak predah. Ogromno je zadovoljstvo bilo ponovo se poigrati sa malim Dofenom i princezom Marijom Terezom i popričati s kraljicom u pitomom okruženju, gde nije bilo garde na svakom koraku, ali takvi predasi su kraljevskoj porodici uskraćeni otkako je Axel pokušao da organizuje bekstvo iz Francuske, koje je katastrofalno propalo. Ponovo potištena zbog brige za kralja, kraljicu i decu, Roza izađe iz kočije kod otvorene glavne kapije Versaja. Situacija se za kraljevsku porodicu neprekidno pogoršavala, život im je svima bio stalno ugrožen, a mržnja je iznova narastala ka vrhuncu. Kad je ušla u kraljičin vestibul, Roza nađe da je pust, izuzev dvojice vojnika Narodne garde koji su stajali na straži i trećeg koji je sedeo za stolom. Tu je oduvek bilo tako živo, lepo obučeni ljudi peli su se i silazili stepeništem od zelenog mermera, na malim tezgama, istim kao ona za kojom je nekad Margerita prodavala svoje lepeze, cvetala je trgovina. Vaše ime? Strogo oslovi Rozu pod oficir koji je sedeo za stolom. Lady Easterton. Potom mu ona reče da je došla po svoje stvari, a on potraži njeno ime na spisku. Isprave? Uzeo ih je i pogledao, potom klimnuo glavom i vratio joj ih. Svi kopčezi su u prvom predsoblju iza stražarske sobe. Pretpostavljam da znate put. Znam, odvrati ona, rešivši da prečuje zajedljivost u njegovom glasu. U pratnji dvojice svojih lakeja koji će poneti kopčege, Roza polako pođe uz kraljičino stepenište. Iz mermernog alkova na njegovom vrhu jedna pozlaćena skulptorska grupa koja je simbolizovala brak kralja sunca sa kraljicom Marijom Terezom, zasvetluca pred Rozom, kao i toliko puta pre, dok su murali sa obeju strana stvarali osjećanje razdaljine i prostranstva. Prošla je kroz stražarsku sobu u prvo predsoblje. Tamo gde je kralj sunce nekada večeravao pred očima javnosti, sada su bili naslagani bezbrojni kopčezi i kutije svih veličina. Pretpostavila je da poneke od njih vlasnici nikada neće doći, jer su izbegli iz zemlje ili su mrtvi. Jedan stražar joj pomože da pronađe koji su njeni, jer na svima su bile nalepnice, i dok su lakeji počinjali da ih iznose, ona ne odole, a da ne uđe kroz otvorena vrata u divni belo-zlatni salon bikovog oka. Osetila je olakšanje kada vide da su ona vrata kroz koje je kraljica pobegla, izbavljajući goli život, sada popravljena i da na njima nema nikakvog znaka da su ikad bila oštećena. Skupština se starala o tome ogromnom zdanju u kome su sunarodnici njenih članova, pa bili oni plemići, građani ili seljaci, oduvek gledali deo svog života i smatrali da imaju urođeno pravo da u njega stupe.
Ironija je bila u tome što su sad tu vladala veća ograničenja nego ikad pre. Dvorac je sad bio u poluzatvorenom stanju, s kapcima pozatvaranim na bezmalo svim prozorima i nameštajem ili odnesenim ili prestrtim presvlakama protiv prašine. Građanko, vaši kovčezi su odneseni. Roza se okrenu i klimnu glavom stražaru koji je stajao na pragu, pa izađe iz salona i vrati se u vestibul, gde je, pre nego što će poći, potpisala da je preuzela svoje stvari. U satoriju je Dijana raspakovala kovčege i iznela haljine na koje Roza gotovo bila i zaboravila. Ženska moda se umeđu vremenu nije mnogo izmenila, jer kraljica nije više bila u poziciji da je vodi, a nije za tim imala ni želje, budući da su je tištale mnogo ozbiljnije brige. Muškarci su sada nosili uzdignute okovratnike, uredno vezane jednostavne kravate, kapute uskog kroja, tesne pantalone i visoke čizme, što je sve divno stajalo Richardu, koji je imao široka ramena i snažna bedra. Tog jutra on je izašao u zelenom kaputu koji je sašio prilikom jednog kratkog boravka u Engleskoj. Rozi nije predlagao da pođe s njim, jer Jasmina je sad bila toliko slaba da je svakog časa moglo da se desi najgore i Roza je bila zahvalna za svaki dan s njom koji joj je još bio darovan. Richard nije više imao stalni stan u ambasadi. Diplomatske dužnosti su ga odvodile na podugačka putovanja, a kad nije bio na putu, živeo je u satoriju. Jasmina je volela što je on tu. Kad bi otputovao, nedostajalo joj je da je odnesen iz stepenice da prima goste u salonu boje slonovače, gde bi sedela svaki dan u drugoj haljini, oslonjena na jastučiće pastelnih boja, naspram kojih se isticala njena kosa, bela kao sneg. Michel Balain i dalje joj je bio najredovniji posetilac. Cela njegova porodica se raselila po drugim domovima i on je bio usamljen u svojoj velikoj kući. Njih dvoje su više razgovarali o prošlosti nego o sadašnjosti, kao što to biva sa starim ljudima, mada su ih zbivanja u Francuskoj oboje i dalje podjednako interesovala i često su izražavali svoje bojazni. Roza je smatrala da je prava sreća što Jasmina veruje da Richarda u Francuskoj zadržavaju njegove diplomatske dužnosti, a ne njeno zdravlje, mada je svojom diplomatskom službom on verovatno mogao jednako dobro da se bavi i iz Londona. O tome ona nikada nije govorio, ali Roza je znala da je odlazio na dvor u Beču i obilazio mnoge francuske emigrante u inostranstvu, koji su uspostavljali minijaturni dvor, zasnovan na versajskoj etikeciji gde god da bi se skrasili. Njen zaključak je bio da on ima dva cilja. Jedan, da prenese stranim vladama stav svoje zemlje o zbivanjima u Francuskoj, a drugi, da pokuša da izradi slobodu za Mariju Antoanetu i njenu decu ili otkupom ili razmenom ratnih zarobljenika sa Austrijom, budući da je između dveju zemalja odnedavno iznova izbio rat. Jednom joj je govorio o susretu sa Akselom u Beču. Roza je bila ubeđena da grof i dalje ulaže napore da izbavi kraljicu iz Francuske, uprkos onoj prethodnoj katastrofi, ali bila je takođe ubeđena i da će Marija Antoaneta ostati s kraljem, koga pak Francuska nikada neće pustiti. Niko nije shvatao koliko odanosti i hrabrosti ima u kraljici. Roza se nije nepotrebno zabrinjavala kada bi Richard okasnio u povratku iz Pariza. Vreme njegovog ostajanja na dužnosti bilo je promenljivo, u zavisnosti od toga šta bi morao da obavi. Jasmina je uvek legala rano, pošto bi joj večeru doneli u sobu,
a Roza je kad god Richard nije bio kod kuće večeravala s njom. Posle toga bi pročitala baki poglavlje ili dva nekog romana i starica bi onda bila spremna da zaspi. Rozi je ostatak te večeri sporo proticao. Sedela je s knjigom dok joj nije dosadilo, pa ju je odbacila i izašla u toplu avgustovsku noć, ispunjenu mirisom cveća, da odšeta sve do kapije, u nadi da će videti fenjere na Richardovoj kočiji gde se približavaju. Nelagoda je narastala u njoj, te i kad se vratila u kuću, nije ni pomišljala da se raspremi za spavanje. Ponoć je već bila prošla kada je čula konjska kopita. Potrčavši u predvorje, stigla je do vrata pre dežurnog sluge i otvorila i glasniku iz ambasade. U poruci je bila jedna jedina, zagonetna, u žurbi napisana rečenica. Ne očekuj me kod kuće naredna tri dana. R. Šta se dešava u Parizu, upitao na glasnika koji je čekao na odgovor. Tiljerije su napadnute i bilo je strahovito krvoproliće, gospođo. Lord Easterton je bio prisutan, ali je neozleđen. Šta je s kraljevskom porodicom? Isto, ali zatvoreni su u jednoj prostoriji sa gvozdenim rešetkama u jahačkoj školi zarad vlastite bezbednosti. Sve muške kraljeve sluge su pobijene, od kuvara do paževa, a izginulo je i mnogo dvorana, vojnika i civila. Danas je u Parizu bio veći pokolj nego na nekom ratištu. Čekanje se otezalo u beskraj. Richard se vratio kasno uveče trećeg dana, neobrijan i raščupan, kao da nije imao kad da misli na sebe. Novi zeleni kaput bio mu je potrgan na rukavu i umrljan s korenom krvlju. Obgrlio je Rozu oko struka i poveo je u grimizni salon, gde se izmožden bacio u stolicu i položio čelo u dlan ruke naslonjene na koleno. Bojim se da kralju i kraljici nema spasa, reče on promuklim glasom. Odveli su ih s decom i gospođicom Elizabetom u utvrđeni deo templa. Roza je zurila u njega zgrožena time što je upravo čula i gotovo zanemela od pomisli na kraljevsku porodicu zatvorenu na tom strašnom mestu. Ima li ikakve nade? Pitala je spustivši mu ruku na rame. Ja ne vidim nikakve. Izbio je novi prevrat. Grloseče su uspostavile komunu sa sedištem u gradskoj većnici. Stotine plemića pohapšene su i utamničene, među njima gospođa de Lamballe i ostale kraljičine dvorske dame. Monarhija je ukinuta, Francuska je sada republika. Rozi klecnuše kolena i ona pade na njih, naslanjujući se na Richarda koji je obgrli. Prizori nemilosrdnog ubijanja vraćali su mu se pred oči, kao da nikako nisu ni odlazili. Rasterivala ih je tek uteha koju mu je u postelji svojom ljubavlju pružala njegova žena. Tih noći, kad su bili potpuno izgubljeni u ljubavi, Roza je zanela, mada nije nameravala da se to desi dok ne bude bila bezbedna u Engleskoj. Richardu je to uvećalo brige, mada je svejedno bio presrećan. Bila je to vedra svetlost usred mraka i jada. Za nekoliko dana, pošto je uspostavljena, komuna je, pijana od uspeha, naredila pokolj sveštenstva, aristokratije, političkih protivnika i pohapšenih zlosrećnika, među kojima je bilo i dece. Straža u templu, koja je pak imala samilosti, navukla je na vreme zavese na prozor i spasla Mariju Antoanetu jednog mučnog prizora. Kraljica tako nije videla iznakaženo nago telo i glavu svoje drage prijateljice, princeze de Lamballe, koje su nataknute na kolje u trku, pronosili ispod njenog zatvorskog prozora.
Izum doktora giljotena, prvobitno smišljen radi humanog pogubljenja zločinaca, korišćen je sve češće za pogubljenje takozvanih neprijatelja Republike. Zvižduk sečiva koje pada na Panj čuo se u Lionu i drugim gradovima, u Parizu i po celoj zemlji. Richard je više nego ikad želeo da odvede Rozu iz Francuske. Činjenica da je udata za Engleza pružala joj je izvesnu zaštitu, jer strancima je dozvoljavano da obavljaju svoje svakodnevne poslove bez uznemiravanja, ali negde na nekom spisku ona je ipak bila navedena kao bivša markiza de Chiard, kraljičina dvorska dama. U dvorcu Satori dotad nije bilo nikakvih nevolja. Jasmina je stekla sebi ime kao zaštitnica sirotinje i to je štitilo i nju i njeno imanje od pljačkaša. Nije ona bila jedina aristokratkinja koja je spasena iz tog razloga. Na raznim stranama zemlje bilo je i drugih kao što je ona, koji su svojim milosrdnim delima stekli sebi nagradu na kakvu nikad nisu ni pomišljali. U januaru je Richard sa mučninom prisustvovao suđenju kralju. Glavni tužilac bio je Robespierre, čija je otrovna rečitost zatrla sve izglede na nekakvu pravdu. Iz čitave te farse izdizala se jedino Lujeva neuništiva hrabrost i odanost svom narodu. Kralj je osuđen na smrt, a pogubljenje je imalo da se izvrši odmah sutradan. Fajl 109, 22. poglavlje, deo 2. Tog jutra Jasmina je htela da ustane rano i obuče crninu, a potom da siđe u prizemlje i moli se sa Rozom za njegovu dušu. Sredinom jutra u Versaju bi opaljeno iz topa, neposredno pošto je istim znakom u Parizu objavljeno da je Luj 16. mrtav. Kralj je mrtav, živeo kralj, viknu Jasmina, zagrcnuta od osećanja. Roza zagrli baku, tužna koliko i ona, misleći na kraljevu udovicu i decu. Tuga i napor uzeli su danak i Jasmina pade tog dana, upravo kada je Richard stigao kući. Dok ju je on nosio da je smesti u postelju, Roza posla po lekara koji im reče sve isto što i pre. Da za vojvotkinju ne može ništa da se uradi, sem da se ostavi da miruje i da Roza bude uz nju i neguje je. Strašno te mučim, Rozo, šapnu iscrpljena Jasmina gotovo nečujno sa uzglavlja. Posebno sad, kada si već u petom mesecu. Nikad mi nisi zadavala nikakve muke, bako, tiho joj odgovori Roza. Uvek ću se brinuti o tebi. Jasmina se osmehnu i zaspa, držeći unuku za ruku. Zaboravila je bila na svaku pomisao da bi Roza uopšte ikad mogla otići u Englesku. Kad joj je Richard došao da kaže da nakratko odlazi kući, ni na kraj pameti joj nije bilo da se u svom izdvojenom svetu ozbiljne bolesti zapita kako njemu mora biti kad ostavlja svoju ženu u tako opasnim okolnostima. U besu što Engleska odbija da prizna Republiku, komuna joj je objavila rat, iako Francuska tog trena nije imala ni jednog jedinog prijatelja u Evropi, a simpatije su i na drugoj strani Atlantika uveliko iščilele zbog prekomernog krvoprolića. Engleski ambasador pripremao se da se hitno povuče iz Pariza i povede sa sobom sve članove ambasade, pa i Richarda, kome nipošto nije hteo da dozvoli da ostane. Vratit ću se, mila, uveravao je Richard Rozu kada su se zagrlili poslednji put pre rastanka. Nećeš dugo biti sama, obećavam ti ljubavi. Na ambasadorovu veliku ozlojeđenost Narodna garda na konjima otpratila je njega i njegove saputnike sve do obale
i sačekala na doku sve dok brod nije isplovio, što nije bio znak nikakve učtivosti, nego uvredljivo ispraćanje neprijatelja sa francuskog tla. Richard na pratioce nije obraćao ni najmanje pažnje, smišljajući pojedinosti svog povratka. Mislio je da bi u Francusku mogao da se vrati za 3 ili 4 dana. Ako Roza posluša njegov savet i bude ostala kod kuće, a u Pariz ne bude išla ni pod kojim okolnostima, sve bi trebalo da bude dobro. U onu tajnu skrivnicu koju mu je jednom pokazala, uvek može da se skloni s Jasminom ako bi iskrsla krajnja potreba. Tamo je on pripremio dovoljno oružja i municije, oslanjajući se na odanu mušku poslugu, da napravi s njim gustu paljbu, bude li zatrebalo, a Rozu je naučio da napuni i musketu i pištolj i da puca iz njih. Dok je ona na police stavljala hranu, on je razgledao stare arhitektonske nacrte, delo Lorana Picara i prenos vlasništva nad dvorcem na Margaritu Dremon. Bilo mu je izuzetno zanimljivo da ih prouči i da vidi Čukundedin potpis izveden snažnim potezima pera. Čim je prispeo u London, Richard je dao zvaničnu ostavku na diplomatsku službu u koju je stupio samo da bi pomogao pod tim naročitim okolnostima u Francuskoj, bez ikakve namere da mu to bude trajna karijera. Otišao je zatim kući u Kent, gde je naumio da provede samo dan dva, ali je u Easterton Courtu zatekao okupljenu celu porodicu. Majka mu je bila na samrti. Bolest koja ju je razjedala, ona je skrivala od njega, ali sada je konačno pred njom poklekla. Diplomatskim kanalima poslata poruka u kojoj ga pozivaju da se vrati, mora da je u Parisku ambasadu stigla tek pošto je ona već bila zatvorena. Mati mu se patila još 2 nedelje, a on je bio skrhan tugom gledajući jednu ženu punu života tako smoždenu. Posle sahrane je, mada u žalosti, morao da se postara da se srede njeni poslovi i najpreča pitanja na imanju. Potom je ponovo usmerio pogled ka Francuskoj, mada brigu za Rozu za sve to vreme nikako nije smetao sa uma. Nije bilo teško pronaći u Doveru jednog ribara koji ga je prebacio preko La Manša i iskrcao na pustom delu francuske obale, odakle je peške otišao do najbližeg naselja da se raspita za kočiju do Pariza. To je podrazumevalo da će morati da prenoći u tamošnjoj gostionici, gde se predstavio kao građanin koji se nekim poslom zaputio u prestonicu, ali smatrao je da će biti manje upadljiv među ostalim putnicima u kočiji nego ako bi sam jahao glavnim putem od obale. Nipošto nije smeo dozvoliti da iko posumnja u to ko je on stvarno. Morao je da dospe nazad do Roze. Prošao je već pun mesec otkako ju je ostavio samu. Putovanje nije bilo udobno. Sva mesta i u kočiji i na njoj bila su zauzeta, a kiše početkom maja raskaljale su put na mnogo mesta. Dva put su svi muškarci morali da siđu i pomognu da se točkovi izguraju iz kaljavih kolotečina, što je bio posao i mokar i blatnjav. Iz razgovora u kočiji, na koje je i sam dodavao odgovarajuće primedbe, Richard je mnogo saznao o onome što se događalo u njegovom odsustvu. Razne političke struje i dalje su skakale jedna drugoj za grlo. Govorkalo se da će rojalisti podići ustanak protiv republike, a kraljica i princeza Elizabeta obraćale su se sada u zatvoru malom Dofejnu kao kralju Luju 17. Udovica Kapet, reče jedan putnik urlajući od smeha i nazivajući kraljicu jednim od nadimaka koji su joj izdenuli. Hoće da zaboravi da nema više kraljevanja. Ostali su se smejali, kao i on, i dobacivali svoje komentare. Richard se u tom trenutku pretvarao da je pridremao,
te ga je to poštedelo opasnosti da ostali primete koliko mu se žuč popela u grlo od tog šegačenja. U Parizu je kočija stala u dvorištu jedne velike gostionice. Bilo je kasno uveče, ali gostionica je bila jako osvetljena i puna gostiju. Richard je kroz širok zalučen prozor osjećao talase vrućine iz glavne prostorije u kojoj su se mešali mirisi vina, duvana i hrane i ispunjavao je žamor razgovora preko koga se čulo kako za jednim stolom neki pijani vojnici pevaju Marseljezu. Iza zastora dima on vide da i muškarci i žene nose svetlo-crvene kape slobode, koje su kao i kokarde na njima postale simbol revolucije. Noseći ručnu torbu koja mu je bila sav prtljag, Richard je morao da pričeka iza grupe ljudi koji su također čekali da im neko na recepciji posveti pažnju. Nestrpljenje mu je strelovito raslo. Ovamo su ga uputili iz konjušnice gde se nadao da će što je premoguće iznajmiti konja, na kome bi znao je do dvorca Satori stigao za sat. Uzak obod šiljastog šešira nije mu mnogo zaklanjao lice pod gvozdenim lusterom koji je osvetljavao taj deo ulazne prostorije, a visina ga je i onako isticala, te je bio i više nego voljan da se s jednim pokrupnim građaninom, koji je isto tu čekao, upusti u razgovor o neprijatnostima putovanja u današnje vreme, jer mu je to pružalo priliku da okrene leđa gužvi u glavnoj prostoriji gostionice. Nije međutim primetio da je jedan mladić sa crvenom kapom, koji ga je već neko vreme gledao iza stola, sad ustao da bi lenjim korakom prišao i naslonio se na zid odakle je mogao da prisluškuje njihov razgovor, pušeći lulu s dugačkim kamišem. Richard i građanin pomeriše se zajedno ka recepcionerovom stolu, za kojim su oni ispred njih usluženi te otišli dalje. "Došli ste u Pariz poslom, građanine?" pitao je Richarda sagovornik, pošto je sam s ponosom saopštio da on sutra ujutru podnosi u gradskoj većnici peticiju svog grada u pogledu nekih prava na zemljište, povraćeno posle 400 godina od tamošnjeg aristokrate. "Poslom," potvrdi opušteno Richard. "Trgovac sam s vilom iz Liona. Ne treba ni da vam kažem da je prodaja opala pošto smo izgubili stare kupce, pa sam došao ovamo da nađem pristup na ovom tržištu." Građanin ga poverljivo munu laktom. "Trebalo bi da imate uspeha. Po onome što ja čujem, članovima komune ne manjka pratilja koje jedva čekaju da se nakite kad pođu na suđenja. Sve će hteti da obuku nešto novo kad udovica Kapet izađe pred sudije." "A ta mogućnost postoji?" upita Richard i dalje nemarnim tonom. "Rekao bih da je to sasvim izvesno. Terete je mnogi zločini. Moraće pre ili kasnije da odgovara za njih." Građanin tad vide da je stigao red na njih i mahnu rukom Richardu. "Posle vas, građanine." Richard saopšti recepcioneru da mu je potreban dobar konj, pa odmah plati najam i primi priznanicu koju će dati konjušaru da bi preuzeo konja. Momak koji je prisluškivao istrese lulu, stavi je u džep, pa priđe vojnicima za stolom i tiho im nešto reče, na šta se oni svi okrenuše da pogledaju Richarda dok je izlazio. Kako je prekoračio prag, oni poskakaše na noge, preturivši stolice i privlačeći pažnju svih prisutnih, pa dograbiše šešire i sunuše za njim, a dostavljač je išao poslednji. U konjušnici je Richard privezao torbu pozadi za sedlo, stavio nogu u uzengiju i naskočio na konja, ali kad je pojahao da izađe iz dvorišta, zateče pred sobom stroj od desetak vojnika sa uperenim musketama. "U ime Republike, stoj i sjaši!"
Richard ih je posmatrao hladno, istovremeno zapažajući da nema drugog puta kojim bi izašao, jer su gostioničke zgrade zatvarale dvorište sa tri strane. Iz kojih razloga? Da pokažete isprave i saopštite ko ste. Otkad građanin koji nije prekršio nikakav zakon mora da se predstavi pod pretnjom vatrenim oružjem? Ja sam Augustin Roussier, trgovac vilom iz Liona, reče on predstavljajući se Čukundedinim imenom, kao što je bio unapred smislio, pa izvadi iz džepa isprave koje je krivotvorio jedan stručnjak u Londonu i pruži ih. Vidjet ćete i sami da je sve u redu. Njegovo autoritativno držanje imalo je izvesnog dejstva. Jedan vojnik priđe, pregleda isprave i klimnu glavom drugovima. Prema ovim papirima, taj je koji kaže da jeste. Tad priskoči onaj momak sa crvenom kapom. Budale, lepo vam kažem da je to grof d'Avignon. Poznao bi ga u svako doba. Njega traže da mu metnu glavu na giljotinu. Richard opsova ispod glasa. Poznavao je grofa i mada po crtama lica nisu bili slični, bili su iste visine, građe i boje kose i tena. Bilo mu je sasvim jasno kako je zabuna nastala. Ne pokazujući ljutnju koja ga je obuzela zbog ovog nenadanog naleta zle sreće, on se odlučno obrati momku. Dobro me pogledaj, ispravi svoju grešku. Ti i ja se nikada nismo sreli. Vojnici gurnuše napred momka koji mrgodno priđe. Dosad se već oko njih okupio svet koji je izlazio iz gostionice i buljio držeći čaše s vinom, a poneki od njih i komadešku hrane u drugoj ruci. Momak je zagledao Richardovo potpuno ravnodušno lice i sumnja se promoli u njemu, ali onda je pomislio da će ispasti budala ako prizna da je pogrešio, pa poverova da je stvarno bio u pravu i uperi prst u mrskog aristokratu pošto je već ubedio sebe da je to on. Ti si grof od Avignona. Video sam te kad si gonio jelena kroz naše selo. Prejahao si preko moje sestre i još dvoje dece. Ostali su mrtvi iza tvog konja. Stari gnev i gnušanje proključali su u njemu i glas mu se podiže gotovo do vriska. Ubico, smrt na giljotini prebrza je za tebe. Konopac pa u najbližu svetiljku, velim ja. Richard trže uzde i preplašeni konj se prope. Ošinuo ga je bičem po sapima takvom silinom da životinja skoči napred i rasprši pred sobom i vojnike i sve ostale što su mu se našli na putu. Muskete zapraštaše, muškarci povikaše, žene zavrištaše. Richard bi umakao da mu jedno zrno ispaljeno nekoliko sekundi posle ostalih nije po strance zakačilo glavu. Zabacivši ruke, prućio se kao proštac na popločano dvorište, a usplahireni konj odjuri. Svetina bi ga živog rastrgla na licu mesta, ali se u tom trenutku desetar, koji je bio gore u sobi s nekom ženskom, pojavio na pokrajnjim vratima i ugledao pod nogama okrvavljenog čoveka. Izvukavši sablju, on zaštitnički stade iznad prostrte prilike, na što oni na čelu juriša stadoše kao ukopani. Ko je ovo? Upita desetar ispod dugih crnih brkova. Bio je to čovek koga se valjalo pribojavati, strog prema svojim ljudima, a ova gungula koja mu je prekinula prijatno noćenje nije ga nimalo obradovala. Grof Avignon prepoznat je i pokušao je da pobegne. Izvestan skroman ponos ušunjao se u glas pod narednika koji mu je podnosio izveštaj. Pogodio sam ga i oborio. Desetar zgrabi besvesnog čoveka za okrvavljenu kosu i okrenu ka sebi pepeljasto lice. Fuj,
Ovo nije grof d'Avignon. Taj je već uhapšen i strpali su ga u jedan od glavnih zatvora s bulumentom drugih aristokrata. Ovaj se čovek sumnjivo ponašao u gostionici i sklanjao je lice od svetla. Desetar uzdahnuo. U tom slučaju ga treba ispitati. Ponovo je pogledao žrtvu. To jest, ako preživi. Zavite mu glavu, inače će umreti od krvarenja. Richard je bez svesti ležao na prljavoj slami u malom zatvoru u uzanoj srednjovekovnoj uličici, gde su obično držali pijance i sitne lopove koji su čekali suđenje. Desetar je triput navraćao da vidi hoće li ga biti moguće ispitati, ali on je dobio groznicu i ležao je buncajući nešto o nekakvim orhidejama. U tamničke knjige zaveli su ga kao Augustina Roussea, a mesto za počinjeni prestup ostalo je nepopunjeno. Desetar je potom zaboravio na njega, jer je imao preča posla, i tu bi Richard i umro da ga tamničareva žena nije negovala. Gospođa Robike bila je prosta i neugledna ženica, u strahu od muža Sileđije, trapava u mnogo čemu, ali imala je ruke isceliteljke. Kad je konačno počeo da se oporavlja, Richard je bio izmršaveo i izmožden od groznice i ničega se nije sećao. Prihvatio je da mu je ime Augustin Roussier, jer nikakvo drugo nije pamtio, i dani su mu prolazili u mukama dok se borio da otrgne iz glave ma kakvu uspomenu koja bi mu kazala zašto je uhapšen i kako je dospeo tu gde je dospeo. File 110. 22. poglavlje, deo 3. Poslednjeg dana maja Roza je u dvorcu Satori rodila zdravog i snažnog sinčića. Beskrajna radost mešala se u njoj sa zahvalnošću, što sve njene brige dok ga je nosila nimalo nisu naškodile detencetu. Toliko je dana uzaluda čekala Richarda da se vrati, bezbroj je besanih noći provela u strahu za njega. Bebu su krstili Charles, po Richardovom ocu Charlesu, kao što je bila njegova želja kada su o tome razgovarali, i Roza je iznova žudela da on bude tu i vidi svog sinčića. U početku se o bebi starala sama. Više nije bilo lako naći ljude koji bi bili voljni da uopšte uđu plemstvu u kuću, mada se sada čitava poplava sobara, konjušara, služavki i kuvara prilivala među francusku sirotinju, pošto su im gospodari pobegli iz zemlje, ili su pohapšeni, ili su, kao Roza, živeli sklanjajući se od očiju javnosti i pod stalnom pretnjom da će agenti komune doći da istražuju, što je većina slugu želela da izbegne. U Satoriju je jezgro najodanije posluge ostalo, ali mlađi muškarci otišli su u Narodnu gardu. Dijanina mati, gospođa Arno, koja je bila stub oslonac čitavog dvorca, takođe je otišla, mada joj je rastanak teško pao. Njenog zeta, vlasnika male prodavnice vina u Parizu, ubili su uzgred jer se zatekao usred nekog divljanja, pa je gospođa Arno otišla da čuva troje male unučadi i da pomaže obudoveloj kćerki da vodi radnju. U dvorac Satori nije više dolazilo mnogo ljudi u potrazi za hranom, jer obilje koje je doticalo iz Jasminine kuhinje bezmalo je presahlo. Svet koji je u revolucionarnim previranjima pridošao u taj kraj provaljivao je više puta u skladišta malo izdvojena od samog dvorca, a nove zalihe mesa i brašna naposletku više nije ni bilo moguće dobaviti. Skladišta su ostala prazna i gola, porazbijanih prozora, s vratima izvaljenim iz šarki.
Tako je ono što je trebalo da nahrani mnoge proždrala jedna šačica. Te opasne pridošlice tumarale su po okolini, sa crvenim kapama na glavi i uvek spremne da izazovu nevolju. Jednom je izvestan broj zatvorenika koji su dovedeni u grad Versaj napadnut i poubijan pre nego što su uspeli da ih smeste u ćelije. I kroz kapiju Satorija prošla je jedan put banda divljeg izgleda i samo su ih dvojica domaćih ljudi koja su se našla među njima ubedili da se povuku, jer su u prošlosti imali razloga da budu zahvalni vojvotkinji de Valverde. Posle tog događaja, a Charles je tada imao tek mesec i po dana, Roza je počela noću da prenosi porodične portrete i dragocenosti u tajni trezor. U tom trenutku pored nje za njega znao jedino još Richard, jer ga je Jasmina zaboravila, isto kao što je i mnogo šta drugo iskopnelo iz njenog pamćenja. Prazna mesta Roza je pokrila prerasporedivši manje vredne slike, ali svejedno joj je bilo čudno što nad kaminom u salonu Boje Slonovače ne vidi više Margeritu sa njenom lepezom na kojoj je naslikan Versaj, kako se sva presijava u zlatnoj balskoj haljini. Jasmina nije brinula zbog tih promena, jer ona je posle onog gubljenja svesti na dan kraljevog pogubljenja ostala potpuno vezana za postelju. Mišel je i dalje dolazio da je obilazi, mada ga ona ne bi svaki put prepoznala. Periodi lucidnosti su joj se proređivali. Njemu nije bilo lako da se popne u stepenice, ali ih je tvrdoglavo savlađivao. Ruke i ramena ostali su mu snažni i mišićavi, jer on nije popuštao pred bolom, od koga mu je često znoj izbijao po čelu. Gde li je Richard, upita ga jednog dana Jasmina kada je seo na stolicu kraj njene postelje. Tog dana su joj misli bile potpuno bistre. Odavno je otišao. Mišel razmeni hitar pogled sa Rozom koja je stajala uz suprotnu stranu postelje. Starac je pokušavao da pomogne unuki da uđe u trag mužu, jer oboje su verovali da je on negde zatvoren. Jedan odani stari sluga koji je mnogo godina pripadao Mišelovom domaćinstvu, a sada je penzionisan, žive u Parizu, provodio je dane obazrivo se raspitujući po različitim zatvorima, pošto bi otvoreno zanimanje za nekoga bilo previše opasno. Njegov sin poslat je po istom poslu u Calais, luku iz koje je Richard uvek odlazio i u nju se vraćao na putu u Englesku i nazad, i da potom pokuša da pronađe kakav trag na putu od Calaisa ka Parizu. Tajnom prepiskom s jednim Richardovim bratom utvrđen je tačan datum njegovog odlaska iz Engleske, ali osim toga nisu imali ništa drugo što bi ih vodilo u potrazi. O svojim namerama Richard nije raspravljao ni sa kim. Rozin muž vratit će se u Satori kad mu dužnosti dopuste, mila moja, odgovori Mišel Jasmini. Sama znaš koliko je on jedan zauzet mladi čovek. Jasmina se nije dala umiriti. U ova vremena najpreča bi mu morala biti dužnost prema njegovoj ženi. Sina još nije video, znaš, a praunuče nam je predivna beba. Načas staričine oči sinuše očiste sreće. To nije zato što je on tako odlučio, u to možeš biti sigurna. Roza vene za njim, Jasmina je zaboravila da joj je unuka s njima. Uvek su bili tako srećni zajedno. I bit će ponovo. Roza izađe i pritvori vrata za sobom. Nije ni znala da njena baka i dalje primećuje mnogo više o onome što se događa iza svilenih zastora oko njene postelje, nego što to drugi vide. Polako je prišla prozoru i pritisla pesnice o staklo, zagledana ka Parizu koji se nalazio tamo negde daleko iza drveća.
Gde je čovek koga voli? U njoj je raslo iskušenje da sama pođe u Pariz i pokuša da ga pronađe. Sad je već imala dojilju i mogla je da ostavi Šarla na nekoliko sati. Mada je poslednje uputstvo koje joj je Richard ostavio glasio da niskog razloga ne odlazi u Pariz, osjećala je da dolazi vreme da se taj savet prekrši. Mogućnost da je on već mrtav sve vreme je odbijala da uopšte uzme u obzir, ali sad ju je obuzimalo osjećanje da će, ne učinili ona nešto, uskoro biti prekasno. Izluđivalo ju je uzaludno čekanje da sluga njenog dede donese neku informaciju. Počeće od sutra i odlaziće svakodnevno. Preko dana će moći da ga traži, a uveče da bude kod kuće i da se stara da joj preko noći sve bude u redu s bakom i detetom. Obučena neupadljivo, ali noseći dovoljno zlata da mitom izbavi Richarda kad za to kucne čas, svakako će kao privlačna žena bolje proći nego jedan starac i njegov sin, čija je potraga ostala besplodna. Podstaknuta izgledima da nešto preduzme, pošto je mesecima bila prinuđena da samo čeka, odmah je otišla u svoju sobu i pozvonila Dijani da dođe i pomogne joj da odabere najprostiju odeću iz svoje komode i ormara. "Da pođem i ja s vama, gospođo?" pitala je Dijana, otvarajući jednu fioku. "Ne, tebe moram da ostavim da paziš na baku i Šarla dok mene nema." Tad Roza vide šta se nalazi u fioci koju je Dijana otvorila i zadrža je kada je htela da je zatvori. Bile su to haljine od muslina sa satenskim pojasevima pastelnih boja koje je nosila u Malom Trianonu. Stugom je dotakla jednu. Da li su ti srećni dani ikada zbilja postojali ili je to bio samo blažen san koji je zbrisalo ono što je nazvano teror i što je sada zaposelo Francusku. Teši li se Marija Antoaneta u okrutnom zatočeništvu uspomenama na te dane? "Moja mama je u radnji čula da su kraljici oduzeli sina," reče Dijana gotovo šapatom. Prethodnog dana ona je bila kod majke i sestre u Parizu, ali nije znala kako da gospodarici saopšti te vesti. Ostavljaju ga danima i noćima da plače za njom u ćeliji ispod njene. Roza pusti muslinsku haljinu i uhvati se za fioku tako da su je prsti pobeleli. "Kako mogu da budu toliko nemilosrdni?" upita pridavljenim glasom. Stavljaju mu crvenu kapu i teraju ga da kliče revoluciji. Tukli su ga i namamljivali, sve dok nije počeo da radi i govori šta god oni hoće. "O, jadno dete!" Kraljicu ponižavaju na sve načine. Stražari joj nikako ne izlaze iz ćelije, mora da se presvlači i pere pred njima. Roza se izbezumljena odmače od komode i sruši na stolicu. Osjećala je ojađenost i samilost prema Mariji Antoaneti, ženi uvek tako smernoj, prema kojoj su se sad ponašali tako sramotno, i ona se rasplaka od nemoći nad mukama gospodarice i prijateljice koju je volela, a nije bila u moći da joj pomogne ni na koji način. Sutradan je Roza bila odevena već u rani jutarnji čas, jer želela je da iskoristi dan što više. Ušunjala se kod bake da se uveri da je sve u redu, a zatim privila u sebe i poljubila svoje detence nekoliko puta pre nego što ga je predala dojilji da ga podoji. Potom s krajnom ozbiljnošću reče Dijani: "Vratit ću se kući do večeras, i tako će biti od sad svakog dana. Ići ću sve dok nešto ne ispliva na videlo." Zastala je. "Ako bi se meni išta desilo, staraj se o mom sinu dok mu otac ne dođe ili dok porodica u Engleskoj ne bude mogla da mu pruži dom." Pružila joj je kesu s novcem.
Ovo ćeš zlato koristiti bude li nužde. Dobro, gospođo. Roza je otišla starim kolima kojima su se nekada služili baštovani i u koja je upregla jednog starog konjića. Sve i da pljačkaši nisu odveli iz konjušnica sve konje, ona i onako više ne bi smela ni da ih jaše, ni da ih preže, ali ipak je gorko žalila za tim čistokrvnim stvorenjima koja su potimali da ih pojedu. Obukla je bila jednostavnu haljinu od pamuka i stavila šešir sa širokim obodom koji se vezivao mašnom ispod brade. Lebdeći korak kakvim se klizilo na dvoru i koji joj je vremenom prerastao u drugu prirodu, morala je sada da zameni običnim hodom mlade građanke. Srećom, kao dete je provela dovoljno vremena s konjušarima i štalskim pomoćnicima da bi umela da uprosti govor koliko treba. U ulozi žene jednog tesara, koja je primorana da proda nešto robe da bi malo popunila prihode u domaćinstvu, ponela je voća i povrća gajenih za hranu u dvorcu i korpu jaja, budući da je kokošinjac promakao pljačkašima, pošto je bio u blizini končetove zasebne štalice u jednom izdvojenom šumarku. Kao što je Roza i očekivala, nije bilo teško prodati hranu ispred zatvora. Stražari su kupovali voće i jaja, a i povrće, ako su im žena i porodica živeli negde u blizini. Roza je najpre odabrala veće zatvore. Često su to bili manastiri oduzeti od crkve, gde su držani politički zatvorenici da bi se odvojili od običnih prestupnika i gde je očekivala da bi Richard najpre mogao biti zatvoren. Sa stražarima bi povela uopšten razgovor, a onda ga dovela dotle da može da priupita ima li u zatvoru i kakvih stranaca. Doznala je tako da ima Italijana, Švajcaraca i Danaca koji su se zamerili komuni. A Engleza? Njih i Austrijance koje pohvatamo postreljali bismo kao špijune. Na takve izjave jedva bi se savladala da ne pobledi, držeći se nade da je Richardu uspelo da se izdaje za Francuza i ne bude razotkriven. Cilj joj je bio da joj na kraju dozvole da prođe od jedne do druge zatvorske ćelije, pošto je zatvorenicima takođe bilo dozvoljeno da kupuju i šalju joj novac napolje. Dešavalo se ponekad da se kapija zatvora u koji je pošla otvori i kroz nju se tandrčući po kaldrmi iskotrljaju kola puna osuđenih na giljotinu. Roza im je uvek zagledala lica u samrtnom strahu da će ugledati Richardovo i navlačila je jače obod šešira, zaklanjajući se da je ne prepoznaju ako bi ugledala nekog poznatog iz onih zlatnih versajskih dana. Jednom je videla grofa de Cordiera, s kojim se Richard borio u dvoboju. Stajao je prezrivo zagledan pravo napred, pokazujući svojim držanjem da je već suviše često gledao smrti u lice na bojištima i u dvobojima, da bi ga sad porazila giljotina. Roza se u sebi pomolila za njega, isto kao što se molila za sve te zlosrećne ljude na putu za pogubljenje, od kojih su mnogi bili i iz skromnijih društvenih slojeva. Život u Parizu tekao je međutim na Rozino stalno čuđenje, uglavnom kao i pre. Ljudi su šetali Šanzelizeom, razgledali izloge, kupovali, žurili za svojim poslovima, zalazili u kafeje i na mesta za zabavu. Kola sa osuđenima na giljotinu postala su tako prisan prizor da u ulicama Saint-Antoine i Saint-Honoré niko više nije ni gledao u njih dok su se kotrljala ka gubilištu, gde se svetina uvek okupljala, a koje je Roza izbegavala. Ipak joj se događalo, i ne tako retko, da se na putu između dva zatvora zatekne gde prati ili kola puna obezglavljenih leševa na putu ka zajedničkoj grobnici
ili krvav trag koji je iza njih ostao po kolovozu. Tada je morala da se bori i protiv mučnine i protiv suza, a kad stigne na svoje sledeće odredište, morala je već da bude ponovo sposobna da se smeši. Fajl 111, 22. poglavlje, deo 4. Kad je došao septembar, počela je da vozi u Pariz naramke drveta za potpalu, koje je često sama sakupljala oko svoje kuće i vezivala u svežnjeve, jer bio je preostao samo još jedan stari baštovan da joj pomaže. Naposletku su joj ruke bile sve iskrebane i više nisu bile bele, mada je u početku nosila jeftine čipkane rukavice kad pođe da sakuplja drva. U dvorcu, nekad punom posluge, sad su bile ostale samo Dijana i još dve služavke i jedan dečko siroče koji je pomagao u čišćenju. Roza je mnoge sobe pozatvarala, a ono malo vremena koliko je bila kod kuće provodila je uz baku i sina. Doilja nije htela da živi pod plemićkim krovom jer se bojala za sebe, ali je redovno dolazila od svoje kuće u određene sate da obavi svoj posao. Drva su se dobro prodavala i među stražarima i među zatvorenicima. Roza je jedva savladala uzbuđenje kada joj je konačno dozvoljeno da s teškom korpom drva uđe na zadnji trem Saint-Lazara. Čula je bila da je tamošnjim zatvorenicima dozvoljeno da im se u ćelije donese njihov nameštaj, da im se prepiska ne cenzuriše i da njihov život po mnogo čemu još sledi versajske običaje, ali ipak nije očekivala da zatekne tako opuštenu atmosferu među ljudima koje očekuje užasna smrt. Prostorije bivšeg manastira bile su čiste, svetle i zračne, i u njima je lepo odeven svet sedeo ćeretajući, igrajući karte, crtajući ili slikajući. U jednoj prostoriji nalazio se i klavir i tu je markiza koju je Roza dobro poznavala, držala časove pevanja za nekoliko devojčica, dok su se ostala deca igrala. Obroci su spremani ili na malim plamenicima unutra, ili su, ako su dopremani s polja, podgrebani da bi imali privlačan ukus i miris. Drva, upravo nam je to potrebno. Nekoliko dama i gospode prišlo je odmah da kupi drva od Roze, zainteresovani samo za ono što je prodavala, a za njeno lice ni najmanje, mada bi ga barem petoro šestoro njih prepoznalo da nije držala glavu oborenu kao da se stidi, a pripijena kapica ispod šešira skrivala joj je uvojke. Dokle god je imala drva, Roza ih je donosila iz kola. Richard nije bio ni u jednoj prostoriji u koju je ušla, a bila je u svima gde su držali zatvorenike, služeći se i sama slobodom koja im je data da se međusobno posećuju unutar zatvora i pozivaju jedni druge kao da su i dalje u svojim odajama u Versaju. Pošto je precrtala Saint-Lazar sa svog spiska, prešla je u drugi zatvor, u koji su je stražari također pustili, budući da su čuli da joj je na drugom mestu već bilo dozvoljeno da trguje. Otkrila je da su mnoge odane sluge pozatvarane sa svojim gospodarima, ima da ih je čekala jednaka kob, i u zatvoru su im se klanjali sa istim dubokim poštovanjem kao i ranije po bogatim dvorcima. Richarda ni tu nije našla i sa spiska je uklonjen još jedan zatvor. Preostalo ih je još mnogo, pa iako joj u neke nisu dozvolili pristup, ipak je u narednima nastavljala neometana. Tuga zbog zatvorenika nije je napuštala ni na trenutak, a u oktobru joj je dodata i nova, kada je kraljica izvedena na suđenje. Novine su o svemu podrobno izveštavale,
a presuda je bila izvesna još od samog početka. Roza nije otišla u Pariz onog dana kada su Mariju Antoanetu poveli na giljotinu, ne kočijom kao Luja XVI, pa ni kolima kojima su odvođeni ostali osuđenici, nego na najprostijim taljigama na čijim je daskama sedela postrižene kose i ruku čvrsto vezanih iza leđa. Dostojanstvom i pribranošću i dalje je ostavljala dubok utisak na mnoge u nepreglednoj okupljenoj svetini. Kao i na dan kraljevog pogubljenja, Roza je držala nemo bdenje, a molitve i uspomene mešale su se u njoj. U novembru je zahladnelo. Za drvima koje je Roza donosila vladala je velika potražnja i dok ih je jednog dana prodavala u manastiru zatvoru, u koji joj dotad nije bio dozvoljen ulaz, vrata jedne velike prostorije se otvoriše i pripadnik Narodne garde s pratnjom uđe sa spiskom onih koji treba da pođu na kola ka giljotini koja su već čekala spremna. Markiz de Loazo, vojvode i vojvotkinja de Vilmon, grofica de Bertier i njeno dvoje dece, Vikond de Fabiol. Jedno po jedno izvikivano je 60 uglednih imena. Nije bilo nikakve panike. Spisak je bio istaknut ranije i ljudi su se pripremili. Neki su sklopili Biblije ili molitvenike koje su čitali, drugi su se ljubili na rastanku. Glasovi su bili stišani, svi su se držali dostojanstveno. Oni čija su deca polazila s njima na giljotinu, podigli su manje u naručje, a starije vodili za ruku. Roza je stajala nepomična od uzdrmanosti i očajanja, gledajući povorku ljudi već predatih smrti, kako izlazi iz prostorije dok su im oni što su ostajali ćutke odavali poštu, dok se vrata nisu zatvorila. Kada je Roza izašla iz zatvora, kola su bila otišla. Bolnog srca Roza se umalo ne odade na gradskoj kapiji, odgovorivši stražaru govorom koji je nosio jasno aristokratsko obeležje. Teror je držao čitavu zemlju u takvim stegama da je dovoljna bila puka sumnja pa da je odvuku pred revolucionarni sud, čija je odluka bila unapred određena. Prolazeći kroz kapiju, Roza se sva tresla, pitajući se koliko će je još sreća pratiti. Još je dva put posle toga otišla u Pariz, a onda se Jasmina razbolela nepovratno. Uviđajući da se ovog puta njena voljena baka bliži kraju života, Roza je poslala po Mišela da bi se oprostio sa ženom koju je i dalje voleo. Došao je s mesta. Jasmina, najdraža moja, rekao joj je tiho, pogledaj me još jednom. Polako je otvorila oči i ugledala njegov pogled pun ljubavi. Prepoznala ga je i uzvratila mu jednakom merom pre nego što je potonula u duboku obeznanjenost. Mišel zajca tako jako da su mu se široka ramena tresla. Nežno ju je poljubio u ruku i u čelo pre nego što je klecajući izašao, pognute glave i dalje roneći suze. Roza ga je otpratila niz stepenice i do kočije. Ja više neću dolaziti u Satori, reče joj on s tugom. Oprosti mi, ali bilo bi mi nepodnošljivo kad Jasmine više ne bude tu. Očekivao bih svaki čas da je vidim. Razumem te, deko, Roza ga poljubi pa se vrati u dvorac dok je njegova kočija odlazila. Brišući suze koje nisu prestajale da kaplju, Mišel požele da je mogao da prenese Rozi kakvo je obaveštenje dobio, ali bilo je još prerano i on nije hteo da joj probudi lažnu nadu koju bi potom morao da razveje usred te zajedničke tuge koja ih je sada tištala.
Njegov sluga saznao je da se u jednom skrajnutom malom zatvoru sa svega 6 ćelija, gde se inače nisu držali politički zatvorenici i gde je bilo sasvim neverovatno da bi zatvorili Richarda, nalazi jedan mladi čovek koji peva i recituje na jeziku za koji tvrdi da je engleski. Tamničar ni reč od toga ne razume, ali zatvorenik koji je malo pomerio pameću i dugo se uopšte ničega nije ni sećao, priznaje da je negde mora biti naučio taj jezik. Jednom je pokušao da pobegne, ali postigao je samo to da mu na vrata stave dupli katanac, da ne bi više preduzimao ništa slično. Zatvorenikovo ime navodno je bilo Augustin Roussier, a Mišel je smatrao da je to prevelika podudarnost, da ne bi vodila čvrstom zaključku da je dotični zatvorenik zapravo Richard. Preostalo je još jedino da to bude potvrđeno, što takođe neće biti lako, i on izbavljen iz ćelije. Sluga je izvestio da je tamničar odan dužnosti i nepotkupljiv. Roza se ponovo nije odvajala od bake i sedela je uz nju držeći je za ruku. Nešto pred ponoć Jasmina je spokojno preminula. Sutradan je ugovoreno da sahrana bude za 2 dana, pošto se reše sva uobičajena praktična pitanja. Advokat je došao, oporuka je otvorena i pročitana, bez ikakvih sporih procedura kakvima u ova burna vremena niko nije imao kada da se bavi. Jasmina je svojoj unuci uz dvorac Satori, zemlju oko njega i svu ostalu svoju imovinu i bogatstvo, takođe zaveštala sav nakit i Margeritin safirni privezak. Pošto je advokat otišao, Roza se posveti pregledanju bezbrojnih pisama i dokumenata, bacajući ono što odavno više nije imalo važnosti i odlažući sve što je vredelo čuvati u čeličnu kasu u tajnoj skrivnici, gde je bio pohranjen i nakit. Na dan pogreba Roza je stavila Margeritin safirni privezak, preko koga je obukla crnu haljinu. Osećala je da je on blisko povezuje sa dvema ženama koje su utisnule svoj pečat u dvorcu Satori, jedna svojom ljubavlju, druga milosrdnim delima. Pogrebnom kočijom u kojoj su bili upregnuti konji ogićeni crnim perjem, Roza je išla za sprovodom ka crkvici Svetog Antoana, malo izvan naselja Versaj, sama, pošto je Dijanu ostavila kod kuće s malenim. Njena preostala posluga prisustvovala bi sahrani, ali Roza je odlučila da radi vlastite bezbednosti svi ostanu kod kuće. Uhoda je bilo posvuda. Pred crkvom ju je sačekao Mišel i ona uđe sa njim. Bila je dirnuta videći koliko je ljudi došlo na zaupokojenu misu. Crkva je bila gotovo sasvim popunjena. U Satoriju je Dijana sedela u kuhinji sa ostalim dvema služavkama i jela komad hleba i sira. Sve su tog jutra zbog sahrane ustale naročito rano i pripremile u grimiznom salonu nešto malo za okrepljenje ako bi posle sahrane neko došao s njihovom gospodaricom. Njihovo prijateljsko ćaskanje prekide dečko koji u strahu upade iz dvorišta iza dvorca. Vojnici dolaze putem na glavnu kapiju. Bio sam u voćnjaku i čuo sam šta pričaju. Dolaze da odvedu vojvotkinju Valverde i markizu de Šijar u zatvor. Jedna sluškinja prezrivo šmrknu, zastavši svrčem mleka na pola puta do usta. Za vojvotkinju su zakasnili, a naša gospođa je sada Lady Easterton. Za nas ne kasne, glupačo. Nas mogu da osude samo zato što radimo ovde, a uhvatit će i gospođu kad se vrati sa sahrane. Obe sluškinje vrisnuše i skočivši iz klupe jurnuše na vrata, a Dijana za njima,
prestravljena isto kao i onda pod Bastiljom, ali kad je zapljusnu hladan jutarnji vazduh, ona se seti detenceta gore u kolevci. Ne može da ga ostavi. Ubiće ga. Okrenula se i utrčala u dvorac. Koraci u maršu već su se primicali. Dok je jurila uz stepenište, čula je prvi udarac na vrata dvorca. Otvaraj u ime Republike. Šarl je spavao u kolevci. Kad ga je zgrabila, on zakmeča, ali kako ga je umotala u pokrivačić, ponovo sklopi okice. Umesto glavnim stepeništem, ona sad siđe pokrajnjim za poslugu i izađe u hodnik pored kuhinje, ali joj se ote jauk kad je kroz prozor videla narodnu gardu kako navire u dvorište i sa te strane presecajući joj svaki put za bekstvo. Očiju razrogačenih od straha trčala je iz salona u salon, sve dok ne stiže do muzičkog, gde otvori staklena vrata kroz koja se izlazilo na travnjak što je vodio ka letnjem paviljonu, zakriljenom s tri strane šumarkom. Zatvorivši vrata za sobom, ona sunu pod niske krošnje, dok joj se opalo lišće razletalo ispod nogu i na posletku se baci na tle, privijajući bebu u sebe, u očajničkoj nadi da ih neće naći. Videla je vojnike kako ulaze da pretraže letnji paviljon, pa u trku polaze dalje. Jedan je zašao u šumarak i Dijani srce umalo stade kada ga je videla kroz šiblje, ali on samo letimice zaviri među drveće pa otrča. Šarl se probudio i sad je gukao i mlatarao nožicama, kao da je ležanje pod drvećem neka nova igra. Kad je iza sebe čula šuškanje, Dijana munjevito sede, ošinuta užasom, očekujući da će ugledati stražara kako se nadvija nad njom, spreman da zada udarac, ali bio je to njihov stari baštovan. Bolje da sad bežiš što brže možeš, reče on čučnuvši ukrućeno uz nju. Vojnici mogu još jednom da prečešljaju sve oko dvorca pre nego što stave katance na kapije. Nagađam da misle kako je plemstvo iz dvorca upozoreno i uteklo. Zatvaraju kapke i zakračunavaju vrata. Gde su služavke? Je li mali dobro? Sakrili su se iza kokošinca. Niko s polja nikad nije otkrio te pomoćne šupice. Sad su otišli. Moraš da upozoriš gospođu da se ne vraća ovamo. Može da natrči pravo na vojnike. Možeš li da mi upregneš konče? Mogu da se izvezem na onu najdalju kapiju i odnesem malog gospodinu Balenu. Lady Easterton će nas naći tamo. A da je presretneš na putu? Ne, preopasno je da se zadržavam u blizini. Morat ću sporednim puteljcima. Isprave su mi unutra, ne mogu po njih. A znaš šta znači kad te ispituju, a ti nemaš papire. Poslušaj me šta ti kažem. Zajedno su se iskrali između drveća i puteljcima iza živice stigli do izdvojene male štale. Baštovanu nije bilo milo što konče odlazi, jer dugo se starao o njemu, ali ipak ga je upregao i ispratio Dijanu i bebu, a onda je klimavim staračkim korakom i sam pošao noseći ono malo svojih stvari u zavežljaju, jer znao je da povratka nema. Zauzeo je busiju iza dvorca, gde će moći da zaustavi gospodaričenu kočiju kad naiđe. Fajl 112. 22. poglavlje, deo 5. Mišel i njegova unuka izašli su posle pogrebne službe da postoje za vreme Jasmininog ukopa uz porodičnu grobnicu, koju je Loran Pikar podigao po sobstvenom nacrtu pre nego što će se sam upokojiti. Okrunjena balustradom, imala je oko sebe nekakav versajski dah.
Potom se Mišel u crkvenom dvorištu rastade od roze, koja se zbog oštrog vetra pribojavala za njegovo zdravlje i molila ga je da se ne zadržava duže. Mnogo je ljudi čekalo da izrazi saučešće i bilo joj je jasno da će to potrajati još neko vreme. Mišel pristade, jer na hladnoći su mu bolovi bili toliki da se plašio da će ga noge izdati. Što se tiče tvog muža, javljaću ti se, reče on žaleći što nije otkriveno ništa više pa da može da joj kaže šta je saznao. Još radimo na tome. Dođi kod mene što pre i što češće možeš. Hoću, deko. Njegov kočijaš video je po natuštenim oblacima da će kiša usuti svaki čas, pa je poterao konje kući žustrim korakom. Pljusak je počeo taman kad su stigli do njegove vile i sluge istrčaše da ga zaklone kišobranom i pomognu mu da uđe pridržavajući se za njihove snažne mišice. Svaga je njegova posluga volela i pritom smatrala da ima mnogo sreće što u ta smutna vremena radi za dobrostojećeg građanina u kome nema plave krvi da ih sve ugrožava. Nedugo, pošto se Mišel smestio sa čašom vina u omiljenu stolicu kraj vatre, najaviše mu posetiteljku i na njegovo zaprepašćenje u salon mu utrča Rozina služavka, mokra do kože i prestrašena, s njegovim praunučetom u naručju. Narodna garda čeka u dvorcu sa Torida, uhapsi moju gospodaricu. Nemam kuda s malim. Uznemiren, Mišel se uskobelja na noge, oslanjajući se na štake. Moramo upozoriti Lady Easterton. Učinjeno je, gospodine, ona će doći ovamo. Gotovo van sebe od straha, očekujući celim putem da naleti na vojnike, Diana je bespomoćno stajala, ljuljuškajući detence dok joj se kiša slivala s promočene kape i kose i curila sa skuta na tepih. Ovde si bezbedna i dobro si uradila. Postaraću se da budeš nagrađena. Sad se morate presvući i ti i maleni, inače ćete se prehladiti. Mišel prihvati obe štake u jednu ruku da bi drugom povukao zvonce. Moj kućestrojitelj postaraće se za tebe. Znam da gore ima odeće koja pripada mom ženskinju. Kad se presvučeš, siđi opet ovamo da mi ispričaš kako je sve to bilo. Ponesi i Šarla, majka će hteti da ga vidi čim dođe. Diana je ponovo sišla, pošto su joj dali da popije nešto toplo i pomogli joj da osuši kosu i obuče zelenu svilenu haljinu. Šarla su u kuhinji nahranili na kašičicu i on je ponovo zaspao, presvučen u odelce, malčice požutelo od duga stajanja, za koje je Mišel pretpostavljao da je pripadalo nekom detetu njegove kćeri. Sedi, pozvao on Dijanu. Kraj vatre, naspram mene. Eto tako. Sad mi pričaj. Dijana namesti pokrivač oko deteta, privijajući ga u sebe, dok se smeštala, pa poče da prepričava šta se dogodilo. Jedva da je završila kad čuše kako sluga pušta nekog u predvorje. To će biti Lady Easterton, ponada se Mišel, ali glas koji je dopro do njih nije bio Rozin, a sudeći po batu teških koraka, kogod da je došao, nije bio sam. Zahtevam u ime Republike da vidim građanina Balena. Dijana kriknu i skoči s bebom u naručju. Došli su po mene. Spasite me, gospodine. Niko te neće odvesti odavde, odlučno izjavi Mišel, ponovo ustajući. Ti si sad član mog domaćinstva. Stani uz mene. Poslušala ga je. U to sluga uvede oficira Narodne garde, krupnog čoveka surovog lika,
koji je izgledao još viši zbog visoke perjanice nad dvorogom Šeširu. Dvojica njegovih vojnika uđoše za njim i stadoše leđima uz vrata. Vi ste građanin Balen? Ja sam, odgovori Mišel, po kakvom ste poslu ovde? Uhapšeni ste. Zašto sam optužen? Mišel je bio ubeđen da taj oficir nema ovlašćenja da ga odvede u zatvor zato što je pružio utočište jednoj služavki i rođenom praunučetu, detencetu od nekoliko meseci. Bili ste dvorski slikar, zar ne? Mišelu se ukrutiše leđa. Ovo je bilo nešto sasvim drugo. Pogađao je već šta sledi. Bio sam, vrlo davno. Znači da ste rojalistički simpatizer i pretnja po republiku? Oficirov pogled prelete na Dijanu. Ko ste vi? Umesto prestrašene mlade žene odgovori opet Mišel. Moja služavka ničim nije umešana u optužbe kojima me teretite. Oficir se ponašao kao da ga nije ni čuo. Kako je vaše ime, građanko? Dijana Arno, šapnu ona. Čije je dete? Moje, stisnu Dijana malenog u sebe. Ako niko ne bude posumnjao čije je dete zaista, možda ima izgleda da preživi. Ma nemojte. Oficir vrati pogled na Mišela kao da procenjuje nije li možda on otac, pa se opet zamišljeno zagleda u Dijanu. Na njenu pometnju, umesto da prestane na nju da obraća pažnju, on ponovi njeno ime kao da ga je na nešto podsjetilo. Zatim izvadi spisak iz džepa i pregleda ga pre nego što su je njegove nemilosrdne oči ponovo pogledale ispod gustih oprva. Poričete li da ste vi u stvari služavka markize Šijar i da ste to bili više godina? Biće gore po vas ako ne dobijem istinu. Bila sam zaposlena kod nje. To je bilo pre nekog vremena. Ošinuo ju je optužujućim pogledom i kucnuo kažiprstom po papiru koji je držao. Ovde ne piše tako. Pripisujem vam da ste tek nedavno promenili mesto gde radite. Gde su aristokrati iz dvorca Satori? Vojvotkinja de Valverde je umrla, a ne znam gde je moja bivša gospodarica. Znala je da je Mišel na iglama, kao i ona, u strahu da će roze banuti svaki čas. Oficir se obazre preko ramena ka svom podnaredniku. Pretražite kuću. Aristokratkinja bi mogla biti prerušena u služavku. Okupite svu domaću poslugu. Mišel, razljućen, lupi štakama o pod. Ta dama nije ovde, niti vi nad njom imate ikakvu nadležnost. Lady Easterton je udata za Engleza, te je dakle po nacionalnosti Engleskinja, ne više Francuskinja. Zašto onda nije na drugoj strani La Manša? Brecnu se prezrivo oficir. Čim je rešila da ostane u Francuskoj, za Republiku je i dalje markiza Šijar. Ponavljam vam da nemate prava, razbesne se Mišel zbog takvog besramnog kršenja pravde. Nevažno je šta će biti s njim. On je star i naživeo se, ali njegova unuka tek ima život pred sobom. Zahtevam da se konsultuju pravnici i da se naređenje za njeno hapšenje opozove. Oficir se opako namrgodi. Tišina, starče, ti i tebi slični odavno ste proigrali sva svoja prava kada ste rešili da služite monarhiji, a ne narodu. Potom žestoko mahnu rukom, pošto je izveo sobstveni zaključak o razlozima zbog kojih je mlada žena u zelenoj svili promenila mesto zaposlenja. Napolje u kola, i vi građanine Balene, i vaša ljubavnica, i njeno derle.
Dozvolio im je ipak da uzmu ogrtače da ne bi pokisnuli i da ponesu mleka i kašice za šestomesečno dete pre nego što su ih odveli u pokrivena kola. Mišela su morali da podignu u njih, što je za njega bilo veoma bolno, a potom su za njim ubacili štake. Sva posluga, izuzev trojice koji su pokazali da ispod žaketa nose na srcu revolucionarnu kokardu, potrpana je takođe u kola posle nešto malo opiranja, koje su vojnici ubrzo prekratili kundacima musketa. Traženoj markizi oficir nije našao nikakvog znaka, ali ga to nije iznenadilo, budući da je mislio da je pokušala da pobegne nekuda preko granice, gde je oštrookoj straži malo ko uspevao da promakne. Što se posluge tiče, njih će predati istom sudu kao i njihovog gazdu, zbog pretpostavke da su posle dugogodišnje službe kod njega i sami okaljani rojalističkim simpatizerstvom, što je sasvim dovoljna veleizdaja da ih otpremi na giljotinu. Roza je peške žurila ka Mišelovoj kući. Pošto ju je Baštovan presreo u povratku i šapatom je upozorio, naložila je kočijašu da okrene nazad i vrati je do crkve, gde ga je otpustila i pohitala do gradića da iznajmi kočiju, iz koje je izašla kod stare gostionice, najbliže dedinoj kući, da bi prikrila trag. Kako je zašla oko okuke na putu, ona vide gde ispred balenove vile odlaze pokrivena kola pod pratnjom vojnika u maršu. Dala se u trg da stigne neke ljude iz manjih okolnih kuća, koji su upravo nameravali da se uklone sa ulice, pošto su odgledali događaje kod balena. "Samo trenutak, molim vas, šta se to desilo u toj kući?" Jedva su dočekali da joj prenesu uzbudljivu priču, jer u jednostavnoj crnini i sa rubom pokislog šešira palim nisko preko lica, ničim nije nagoveštavala nikakvu bliskost sa kućom za koju se raspitivala. Penzionisanog slikara koji tu živi uhapsili su, i sluge su pohapsili s njim, jednome su musketom razbili glavu. Je li Joško bio sa slikarom? Roza se jedva savladala da to pitanje ne izgovori kroz krik, jer svedoci su sad počeli ponovo da raspredaju među sobom o hapšenju. Jedna mlada žena s malim detetom. Krupna žena rumenog lica, koja joj je to rekla, vide kako je Roza pepeljastog lica klonula uza zid, kao da ju je sva snaga izdala, pa pogrešno proceni razlog. "Očekujete i vi, bebicu, građanko? Nemojte se potresati, tim malima razbiju glavu o postolje giljotine, ali vaše to ne čeka." Roza onesveštena kliznu kraj zida. Uvukli su je u jednu kuću, ispljuskali je po licu da je osveste i dali joj da popije prostog crnog vina. Dok je bila u nesvesti, otvorili su joj torbicu, ali unutra su našli samo nekoliko sitnih novčića i isprave koje su potvrđivale da je tesarova žena. Da je imala išta više, opljačkali bi je, ali činilo se da je siromašnija od vlasnika kuće u koju je unesena, uprkos tome što joj je haljina bila od dobre tkanine, pa su je ostavili na miru. Kad se posrćući osovila na noge, posadili su je na stolicu i pitali je li joj daleko do kuće. "Pošla sam u Pariz. Znate li za kakav prevoz do tamo?" oprezno je pitala. "Imam nešto malo novca da platim." Prisutni se počešaše po glavi i malčice su raspravljali o tom pitanju, pre nego što jedna žena pomenu suseda koji ima kola i magarca. Pozvali su ga i sused dođe, te ugovoriše cenu. Roza se smestila kraj njega da je proveze kroz gradsku kapiju Pariza. Kad god se izjutra oblačila, opasivala se pojasom punim ušivenog zlata,
a krivotvorene isprave uvek su joj bile u torbici. Znala je da ima dovoljno da podmiti i najsavesnijeg tamničara, čim otkrije gde su joj dete, deda i služavka. Ako bi istovremeno našla i Richarda, bila bi najsrećnija na svetu. Svega nekoliko milja od nje Richard je sedeo držeći se za glavu. Prethodnih nedelja u glavi mu se izbistrilo i sećanje mu se vratilo, ali sada je bio svestan koliko je vremena proteklo i činilo mu se kako ga pamet ostavlja od silnog straha da neće biti u stanju da se izbavi i vrati se Rozi. Smrkavalo se kad se vrata njegove ćelije neočekivano otvoriše i uđe tamničareva žena. Richard ju je gledao u čudu, jer je očigledno bila krajnje usplahirena, raščupane kose i prestravljeno razrogačenih očiju. Drhtala je toliko da ju je fenjer koji je nosila u jednoj ruci poskakivao, a supa se prelivala iz činije u drugoj ruci. "Brzo, gospodine," dahnuo ona zagrcnuto, "znam da ste sad dobro i da možete da odete, ali najpre me vežite." Spustila je fenjer i činiju na pod, pa izvukla iz džepa komad kanapa i svešanj ključeva. "Brzo sad, i ruke i noge. Sakrila sam zlato koje mi je dao vaš prijatelj, ali muž će me ubiti osim ako bude mislio da ste me napali kad sam vam donela večeru i oteli mi ključeve. Brzo, gospodine, brzo, dok je u gostionici." Nekoliko minuta potom Richard se našao napolju u uzanoj uličici, ali na trenutak potpuno dezorijentisan. Tad jedna ljudska prilika istupi iz sumraka. "Bogu hvala da ste napolju, gospodine. Šalje me gospodin Balen. Dođite." Snažna ruka uhvati ga za mišicu i povede. Fajl 113, 22. poglavlje, deo 6. Roza ode pravo kod gospođe Arno i Nicolette, njene kćerke udove, kojima je morala da odnese veste da je Diana uhapšena i da im kaže zbog čega. Duboko pogođene, ipak su je od srca prihvatile i ona ostade kod njih. Spavala je u istoj sobi sa dvoje dece, jer životni prostor im je bio skučen. Gospođa Arno ju je upozorila da će teško unapred otkriti kada će biti suđenje, na kome će se odlučiti o sudbini onih za kojima traga, jer se nikakva obaveštenja ne izdaju unapred. Ta suđenja su puka farsa. Zatvorenike odvuku pred sud. Sude im propalice koje je odabrala komuna i presuda se donosi za nekoliko minuta pred publikom koja dreči kao Rimljani kad su tražili smrt pobeđenih gladijatora. Ponekad se pogubljenja obave odmah sledećeg dana, pošto ih se sad vrlo mnogo obavlja. "Onda moram pokušati da izbavim dedu, Dijanu i moje dete pre nego što ih izvedu pred sud. Kad biste mogli nekako da ih dovedete ovamo," žarko reče gospođa Arno. "Ovde imamo duboke podrume gde bismo mogli da ih krijemo." Takav je bio plan. Roza je kupila pokrivena mala kola i konče, mlađe i živahnije od onog svoga, koje će moći i da potrči ako ustreba. Pokupila je sva odelca za bebe koja je Nicoletta sačuvala i uposlila i nju i njenu majku da ugrubo skroje i sašiju još ili na brzinu ispletu, dok je ona pošla da prodaje ona koja su već imale. Za to prilično kratko vreme otkad nije dolazila u Pariz, što šta se izmenilo. U nekim zatvorima naišla je na novu stražu koja joj nije dozvoljavala da uđe, mada jesu prenosili zatvorenicima da je donela dečija odelca na prodaju. Po traženoj veličini,
Mogla je da proceni da li bi mogla biti za Šarla. U početku su sva koja su joj tražili bila za novorođenčad i Roza je sažaljevala te majke što su morale da se porode u zatočeništvu, svesne da ni one ni njihove bebe neće još dugo poživeti. Tamo gde su je već poznavali te joj je bio dozvoljen pristup, nije uspela da nađe traga svom detetu, ni starcu i mladoj ženi koje je tražila. Pošavši obilazak jednog jutra, Roza je taman zaustavila kola ispred templa, kad joj pritrča Nikoleta, zadihana i smoždena očajanjem. Vaš deda i Dijana zatvorili su ih ovde posle suđenja i povezli su ih na giljotinu pre 10 minuta. Samo što sam čula, majka je pošla na trg revolucije da vidi može li se probiti kroz masu, da progovori s mojom sestrom poslednji put. Šta je s mojim detetom, protisnu Roza kroz pobledele usne? Je li i ono sa njima? Ne znam. Videvši da je Roza pravi mesto kraj sebe na kolima, Nikoleta odmahnu glavom. Ne mogu s vama, moram svojoj deci. Roza ošinu konče po sapima i ono je ponese žestokim korakom. Ljudi su joj se sklanjali s puta, psujući je, ali ona ih nije čula, opsednuta takvim strahom i jadom, da je gonila konja sva sleđena, zagledana napred nevidećim očima i šibajući bičem sve iznova. Točkovi su čegrtali po neravnoj kaldrmi i proklizavali na oštrim skretanjima, tako da su kola jedva izmicala, a da se ne sudare sa drugima. Roza je znala da neće moći da ih utara na sam trg revolucije, pa je stala u jednoj pokrajnjoj uličici i ostavljajući zapenjenog konja, pojurila kao vihor kroz splet prljavih prolaza, da bi izbila kraj radnje jednog sedlara, nedaleko od ogromnog otvorenog prostora, na kome se okupilo 2-3 hiljade ljudi. Visoka i mračna, giljotina se uzdizala na podijumu usred trga, tako da su i oni iz zadnjih redova, gusto natiskane svetine, mogli sve dobro da vide. Bio je vedar dan, na zimskom nebu oštrom i plavom kao dužice nečijih jasno plavih očiju, nije bilo ni oblačka. Pogubljenja su već bila u toku, vojni dobošari davali su ritam svaki put kada je oštrica podizana da bi odrubila glavu narednoj žrtvi. Usledio bi tresak po panju i trenutak napete tišine pre nego što bi se zavaljao oduševljeni urlik kada bi odsečena glava bila prikazana rulji i potom bačena uz telo u korpu, a postupak se ponavljao gotovo bez zastanka. Kola sa osuđenicima pristizala su iz jedne ulice nedaleko od mesta gde je Roza stajala i ona poče da se probija na tu stranu. Primičući se putu ka giljotini oivičenom vojnicima sa obe strane. Tad na nekoliko metara razdaljine vide svoga dedu. Stajao je u kolima, držeći se za drvenu stranicu i ne odajući izrazom ponosnog lica kakav mu telesni bol pričinjava održavanje ravnoteže u vožnji preko neravnog uličnog kamenja. Kriknula je pružajući ruku ka njemu, ali njen glas se izgubi u graji silnog sveta, i mada je Mišel pogledom pretraživao lica u gomili, nije je ni čuo ni ugledao. Tad se žena pored njega zaogrnuta šalom okrenu ka Rozi i ona pozna Dedijanu sa malim Šarlom u naručju. Vrisnula je i počela da se koprca kao poludela, ne bi li nekako prodrla do njih. Svet oko nje samo bi otresao ruke kojima je grabila, misleći da ju je uhvatila histerija za krvlju kao što je često bivalo s pomalo poremećenim ženama oko mesta giljotiniranja, sve dok je jedan muškarac nije odalamio po glavi, pa je pala na kolena, a kad se iznova uskobeljala na noge, kola su se već provezla
i nije više nikako mogla da se progura do njih. Prolivajući potok suza, pružajući ruke kao da će zagrliti dete koje će joj upravo ubiti pred očima, uz još dvoje ljudi koje je volela, Roza je gledala kako se kola zaustavljaju i osuđenici iz njih silaze da bi sačekali red pre nego što se popnu na podijum gde će giljotina obaviti svoj posao. Raspinjana bolom, pratila je očima Mišela, dok se na štakama mučio da se popne u stepenice. Dijana pođe za njim, privijajući Šarlov maleni obraščić uz svoj, kao da bi da iskoristite poslednje trenutke s njim što više može. Tada Mišel uradi nešto sasvim izuzetno. Zastavši kao da hoće da predahne, okrenuo se da progovori nešto Dijani, koja mu je bila 2-3 stepenika iza njega, i odbacio štake. Dijana mu dade dete, a on ga iz sve snage zavitla u gomilu, gde ga nečije ruke prihvatiše. Mišel se tad zatetura i pade, i Roza ga više nije videla. Sručio se na kaldrmu i uskratio giljotini svoj život. Dijanu, koja se otimala da mu priđe, odvukoše pod giljotinu i gurnuše je na daske tako da joj se glava našla na panju. Doboši zabubnjaše, oštrica zasikta, a negde u gomili gospođa Arno pokri oči i zaplaka. Poluluda od bola i za dedom i za Dijanom, Roza se gurala na onu stranu na kojoj je nestalo njeno dete. Bila je ubeđena da je Mišel video u masi gospođu Arno i dobacio joj malenog, ali onda vide se izvesne udaljenosti da u jednom uskomešanom vrtlogu uzbuđenja neki čovek sa crnim dvorogim šeširom, čije su ruke izvesno bile duže i snažnije nego i u jedne žene, drži njenog sinčića na pruženoj podlaktici i vitla njime naokolo. "Ovim ćemo nahraniti pse," zaurla on gromovitim glasom, hrapavim i pobedničkim, dok ga je gomila propuštala prateći ga smehom i tapšanjem po leđima. "Ništa tako ne krepi psa za borbu kao plava krv." Njeno dete je plakalo. Roza ga je čula čak i u tolikoj halabuci. Pokrivačić je spao s njega i malene ručice i nožice ostale su izložene hladnoći, dok je odnošen od giljotine kao nekakav steg od krvi i mesa. Izbezumljena Roza išla je za njim. Nije bilo gotovo ništa lakše udaljiti se nego što je bilo prići giljotini i njeni napori bili su očajnički, jer ju je čovek sa crnim šeširom brzo izmicao putem koju su mu rado otvarali kao da je njegov ubilački naum nekakvo junaštvo. Ako bi ga izgubila u gužvi, on je mogao da ode na desetak raznih strana i ona više ne bi imala nikakvih izgleda da zlatom skrivenim u pojasu izbavi sina iz njegovih kandži. Najednom više nije videla svoje detence. Čovek ga je spustio, a crni šešir pomaljao se samo povremeno i mogao je svaki čas da joj iščezne s vida. Vrisnula je i prikupila poslednje mrvice snage, zalećući se pesnicama na one koji bi joj se našli na putu i dobijajući za uzvrat ljutito guranje, koje joj je nenamerno pomagalo da napreduje. Na kraju ju je neko tako gurnuo da je izletela izvan stiske i ustanovila da je čovek koji joj je odneo sina nestao. Plačući i ječeći kao suma sišavša, trčala je tamo ovamo, ali iz svih ulica množile su se sporedne uličice i ona je mislila da će joj srce prepući od jada. Roza. Stala je kao da ju je neko uhvatio za grlo i okrenuvši glavu vide u jednom zalučenom prolazu Richarda pod crnim šeširom,
gotovo neprepoznatljivog sa zapuštenom kosom koja je visila oko neobrijanog lica, gde drži njeno u šal umotano dete, privijeno uz rame, i doziva je pokretom druge ruke. Prigrlio ju je kad mu je pritrčala, pa se grozničavo poljubiše, ali iz opreza su morali da prekinu izliv osjećanja zbog ponovnog susreta, jer sve troje su bili u smrtnoj opasnosti. Treba će nam neki prevoz, reče ona najpre, ostavljajući sva objašnjenja za kasnije, da izmaknemo iz Pariza i dalje ka obali. Imam kola i konja, uzviknu ona prihvatajući Šarla u naručje i stiskajući ga uz sebe. Nisu daleko. Žurno su otišli do tamo. Konče se bilo malo pomaklo da bi se napilo iz korita kraj jedne česme. Richard prihvati uzde i potera ka severnoj kapiji. Svačijem bi oku izgledali kao običan par koji je doneo nešto robe da proda u gradu, što je dokazivalo i nekoliko komada dečijeg odelceta koji su im neprodati ostali u kolima. Mišelov sluga pribavio je lažne isprave za njih sve troje, odano istrajavajući u zadatku koji mu je gospodar poverio, čak i posle njegovog hapšenja. Mišel mu je ranije već bio dao zlato neophodno da se odbrave vrata Richardove zatvorske ćelije. Uprkos tome što se bojala muža, tamničarava žena kojoj u životu nikad nije dat ni su da bude njen lično, naposletku je podlegla iskušenju pri pogledu na zlatnike. Mišelov sluga mi je ispričao sve što se izdogađalo, jedino nije znao ništa o tome gde bi ti mogla biti, objašnjavao je Richard. Pojedinosti o hapšenju saznao je od jednog drugog sluge koji je ostao u Mišelovoj kući i dao sebi slobodu da se opije vinom. Tom Čovi je jedan vojnik kazao da zatvorenike vode u templ. Sluga je mitom uspeo da sazna dan pogubljenja. Nije mi preostajalo ništa nego da se nadam da ćeš i ti doći na trg revolucije kad svane taj užasni dan. Otišao sam ranije do giljotine da bih imao priliku da uhvatim našeg sina ako me Dijana bude videla kad pružim ruke, ali tvoj deda je bio taj koji nam ga je vratio. Hrabro delo. Rozea klimnu glavom ne uspevajući da progovori kroz stisnuto grlo. Prošli su kroz kapije Pariza, a da niko nije pokušao da ih zadrži. Put do obale bio je dug, ali prevaljivali su ga malo pomalo, spavajući u svojim pokrivenim kolima pod vunenim pokrivačima domaće izrade koje su kupili na jednoj seoskoj pijaci. Richard je mislio da je to mnogo sigurnije nego da noćivaju po gostionicama. Na obali su bez mnogo muke našli jednog ribara voljnog da ih uz određenu cenu prebaci preko Lamanša. Isplovili su jedne mirne, mrkle noći. Kad su se u zoru iz mora pred njima uzdigle bele doverske litice, znali su da su prebrodili sve opasnosti. Kuća u parku Easterton Courta, u koju se Richardova mati bila preselila pošto je ostala udovica, postala je privremeno utočište za Francuze koji su bežali od terora u Englesku. Potom su dani strašnih pokolja minuli, pošto je Robespierre pao s pozicija moći da bi i sam završio na giljotini i od tada je kuća u parku služila da bi se u njoj smestili gosti kad bi se u domu lorda Eastertona priređivala neka naročito važna i brojna okupljanja, pa nisu svi mogli da stanu tamo. Najskorije od njih bilo je jedno krštenje u porodici. Richard je tog letnjeg dana odjahao do kuće u parku u pratnji sina, koji je jahao svog prvog ponija. Rosa i Richard imali su sada i malenu devojčicu, kojoj su dali ime Lily, što im se oboma činilo kao najprirodniji izbor. Hoćeš li dugo ostati ovde, tata? Pitao je Charles kada su sjahali.
Hoću samo da popričam o nekim poslovima na preuređenju. Budi dobar i igraj se dok te ne pozovem. Charles je kuću dobro poznavao jer je tu dolazio mnogo puta. Dok je njegov otac razgovarao s nadglednikom o zidovima u trpezariji, dečak odjuri da potraži sebi razonodu. Pažnju mu je privukla zbirka pera na pisaćem stolu od ružinog drveta, za koja je znao da su pripadala nekoj staroj dami, koja im je bila nešto u rodu, ali je umrla odavno. Privukao je stolicu, uzvarao se na nju i počeo da se igra, pretvarajući se da su pera konji koji jure preko uglačane površine. Tamo ga je Richard i našao, zanesenog u igru. Dođi, Charlese, vreme je da pođemo. Kao i sva deca, Charles je morao da obavi još jednu konjsku trku perima i u žurbi ih umalo nije rasuo po podu, a kad je pružio ruku da ih spase, nenamerno je laktom pritisnuo tajnu oprugu. Skrivena fioka naglo se otvorila i udarila ga u ruku. Uf, više se iznenadio nego što ga je zabolelo. Šta si to pronašao? Ni Richard nije znao za tu fioku. Zavirio je sa sinom u nju i unutra nađoše samo nešto tanko i umotano, obeleženo etiketom. Mastilo je bilo izbledelo, ali kad je prineo etiketu svetlosti s prozora, on prepoznade rukopis svoje bake. Richardovoj nevesti. Odmotao je predmet i osmehnuo se videvši šta je otkrio. Pošto je u holu predao sina dadilji, Richard pođe da potraži rozu i ugleda je još izdaleka na travnatom brežuljku s koga se videlo more. Zaklonjena rubom slamnatog šešira upirala je pogled ka Francuskoj. Na taj dan zaletele su je bolne uspomene. Mislila je na sinčića Marije Antoanete, malog Luja 17. čija je kratka i nepriznata vladavina okončana njegovom smrću unutar zidina templa pod sumnjivim i nerazjašnjenim okolnostima. Milošću Božijom bar je njegova sestra predata Austrijancima i sada je bila sa svojom rodbinom na dvoru u Beču, s koga joj je mati u sličnom uzrastu pošla pre mnogo godina da bi postala odana supruga francuskom kralju. Sirota princeza Elizabeta, koja je ostala kraljici i prijatelj do posljednjeg trena, pogubljena je na giljotini uz mnoge druge koji su ostali u toplim i ljubavi punim sećanjima. Što se Versaja tiče, dragocenosti su opljačkane iz njega, pa čak i lusteri iz dvorane ogledala, koji ne bi mogli da se postave nigde drugde. Monalizu i druga remek dela preneli su na čuvanje u Luvr. Veliki deo skupocenog nameštaja prenesen je u važnije državne zgrade pod Republikom, a sve ostalo rasprodato je na sve strane sveta. Roza mila, imam jedan poseban poklon za tebe. Okrenula se i videla ga kako se penje u spadinu ka njoj, skrivajući iznenađenje iza leđa. Smešeći se, podigla je obrve u iščekivanju. Stvarno, šta bi to moglo biti? Poljubio ju je, a onda joj pružio jedan davnašnji zalog ljubavi. Bila je to lepeza čija je svila poprimila patinu proteklih godina. Roza je otvori ljupkim pokretom i prepoznade u njoj onu lepezu naslikanu na portretu skrivenom u tajnom trezoru u Satoriju, za koji se nadala da će ga jednog dana povratiti. Na njoj se, obliven suncem, presijavao tananim bojama izvanredno naslikan Versaj, pre nego što ga je kralj sunce proširio i ukrasio. Margeritina lepeza, šapnu u čudu Roza. Sad je tvoja ljubavi. Klimnula je glavom i prinela lepezu uz srce, zagledavši se ponovo ka Francuskoj. Možda će se jednog dana Versaj ponovo uzdići. Nikada neće prestati
da se tome nada.